Znači, klasična muzika je osvojila bila celu Evropu od dvorova do plepsa da. I onda su u jednom trenutku izduvala i nestala. Da. Tako i rock'n'roll je propao, mislim da se ne foliramo. Konzumacija novih pesama, čak ne mogu više govorim ni albuma, je na nivou McDonald'sa. Dakle, otvoriš ono fino pakovanje, pojedeš, baciš i zaboraviš. Ali kažeš da si imao odboj prema punku kada si se priput susreo sa njime. Kako ti je to izgledalo? Grozno mi izgledalo. To je bilo ono negacija svega onoga na čemu sam ja odrastao. A odrastao sam na Dorsima, Crosby, Stills, Nash & Young, Supertramp, Pink Floyd i akustičarska scena, Cat Stevens i tako dalje. Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre nego što počnemo, samo da se zahvalim svima vama koji ste zapratili naš kanal. Ukoliko to niste još uvek uradili, kliknite na to belo dugmente subscribe, zapratite naš kanal, vama možda ne znači puno, ali nama zaista znači mnogo na neprebrojivo mnogo načina, a više od 60% vas koji nas redovno slušate, to je gledate, niste još uvijek zapratili naš kanal, tako da kliknite to dugmence i hvala vam puno na tome. Također želimo se zahvalimo svima vama koji nas podržavate mjesečnim donacijama na Patreonu. Ukoliko želite nas podržite na taj način i učestvujete u Agilast produkciji, u svim sadržajima koje pravimo, jer ih velikim delom finansiramo upravo sa sredstvima sa vaših donacija na Patreonu, to možete raditi preko linka u opisu ove ili bilo koje druge epizode i naravno, ukoliko vam je pak draže da nam pošaljete neku jednokratnu donaciju, to možete uraditi preko PayPala koji se također nalazi u linku bilo koje od epizoda, bez obzira da nas slušate, to jest gledate. I da se zahvalimo našim partnerima, bez kojih sve ovo naravno nikada ne bi bilo moguće također. Pre svega se zahvalimo našim partnerima koji su sa nama od samog početka, pogađate o kome se radi, Ptice na grani, već znaju o kome se radi u pitanju Volt, sajt za kućnu dostavu na kojem možete poručiti svašta nešto, ne samo klopu, ali u ovom slučaju toplo preporučujem neku klopu, neko gotivno piće, jer vas čeka jedan divan razgovor, lupite pauzu, idite na Volt, napravite profil kao što vjerojatno znate i iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta Agilast i ostvarite 3x200 dinara popusta na prve 3 poručbine. A od skoro imamo i nove partnere na našoj platformi, u pitanju su United Cloud, u pitanju istraživačko-razvojni centar United Cloud, jedna od retkih tech kompanija koja radi na razvoju sobstvenih rešenja koje ljudi regionalno koriste u svakodnevnom životu, za razliku od većine koja se bavi outsourcingom i pružanjem tehnoloških usluga svojim inostranim klijentima. Od lansiranja TV modula Eon TV 2017. godine razvili su mnoštvo sinergetski povezanih digitalnih proizvoda i platformi za potrebe telekomunikacione i medijske industrije. To ih čini jednom od najbrže rastućih tehnoloških kompanija sa više od 320 stručnjaka koji donose svetske trendove i inovacije u ovaj naš region. S druge strane, želimo da pozdravimo ekipu iz Vozija. Avgust se polako približava kraju, ali ne mora da znači da je to kraj sezone letovanja i kupanja. Mnogi kažu da je more najtoplije i najlepše u septembru, znam iz iskustva. Ukoliko putujete svojim automobilom na letovanje, veoma je važno da se temeljno pripremite u pitanju tehničke ispravnost vozila, putna dokumenta i dozvole, mape i navigacija, putno zdravstveno osiguranje i još jedna veoma važna stvar – pomoć na putu. Ove godine izabrali smo Vozi Evropa Max paket. Zašto baš taj paket? Vrlo jednostavno, kao što mu ime kaže, pruža maksimalnu uslugu, sigurnost i pokrivenost širom cele Evrope. Svih ostrva posebno dobra stvar ako birate Grčku, a čak pokriva i celu teritoriju Turske. Dakle, gde god da letujete, Vozi Evropa Max paket će vam biti idealni saputnik. Paket podrazumeva neograničeni šlep do kuće, popravku u servisu do čak 400 eura ili kako se obično kaže, to nije sve. Ovaj paket sadrži i specijalnu uslugu renta car automobil do čak 96 sati dok čekate da se vaš auto popravi. Trk na Vozi aplikaciju, odaberite Vozi Evropa Max paket i bezbrižno krenite na letovanje gde god da poželite. I za kraj, da pozdravimo našeg sponzora, Mazdu. Kao i svaki put, Mazda ima 5 ključnih elemenata koji čine srž njihovog biznisa, a jedan od njih je dizajn po meri čoveka. Sve što Mazda stvara je dizajnirano oko čoveka, tako da je svaki automobil napravljen za stvarne ljude u stvarnom svetu. Mazda svoje automobile stvara sa čovekom u središtu, a takav je naš sljedeći gost, rock kritičar, istoričar, hronolog i čovek koji je u centar svog stvaralaštva stavio druge, one koji su najznačajniji za kreiranje kulturnog identiteta naše društva. Njegovo ime je Petar Janjatović i sledi razgovor sa njime. Uživajte. Hmm.
pričali smo o tome kako se trudiš kad god gostuješ negde da se ne ponavljaš. Pa trudim se, ali ne uspevam. Pa. Ali mislim da to nije ni toliko važno, iskreno. Zato što čini mi se da vrlo je mali broj ljudi koji će slušati svako tvoje gostovanje ili tvoje gostovanje uhvatiti prosto na više od jednog mesta gde si bio i odslušati ga u celosti. To je iz našeg ugla. Znam, ja imam to isto osjećanje. Osjećam da se ponavljam i onda nekada prestajem da dajem intervjue jer prosto ne mogu čekaj, više. Čekaj, da obnovim gradivo. Da, da, čekaj se desi nešto novo, da. Pobogu, znaš. Da. Ali onda se iznenadim uvek povratnom reakcijom kada shvatim da ljudi zapravo nisu videli ili čuli, nemaju pojma, iako si ti možda milion puta nešto ponovio. Pa dobro, ali opet, znaš, ne bih želao da zvučim kao oni matorani koji gnjave sa trećom ofanzivom ili već mi na brdu, a on ovdje. A drugo, znaš, ja sam često i na tribinama, često i na promocijama na kojima se pričaju i anegdote i tako razne stvari iz života i onda se to nakupi i prosto gledam da, ovaj, da pamtim, što nije lako. Pa naravno da nije lako. Pa ja prvi ne mogu da upamtim. Mislim, ovde se, znaš, jedem hleba od toga što sam svake nedelje pred mikrofonom. Da, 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 da. I svaki intervju je po više sati. To onoliko puta sam se ponovio, ali u jednom trenutku prosto odustaneš od toga da razmišljaš o tim stvarima. Besmisleno je. Ja sam našao kao neki majušni izlaz, što veoma često sa bliskim osobama počinjem rečenicu. Ne znam da li sam ti ovo već pričao. Ali to već onda počinje... I kad vidim smorenu facu, odmah prekinem. Ali to već počinje da zvuči na ono, during the war. Znaš, pa da, pa to, to. To jeste. Ali pazi, ako to radiš sa članovima porodice, onda je to unapred propala stvar. Oni su čuli sve priče. Da. Znaš, da. Ako im kažeš, ne znam da si pričao, kada jesi, pričao si, ne brini. Znaš koliko puta. Da, ali bez obzira, fascinantno je to, evo sad pomenuli smo našeg dragog prijatelja i kolegu Bevca, ovaj, i kažeš i znate se dugo, znaš, ali ja te znam dugo, znaš, mislim, i prosto iz ovog ugla, kao neko koji je, pošto me, znaš, ono, prolazio sam kroz muzičke medije i muzika je nešto čime sam fasciniran celog svog života, nešto je strahovito uticalo na kreiranje sopstvenog identiteta. I neodvojiva je ono od mene u velikoj meri. Ali ono gde sebe zatičem i gde zapravo sam fasciniran ljudima poput tebe, jeste da sam, provalio sam nakon 30. da sam malo usporio. Znaš, sa otkrivanjem nove muzike, sa entuzijazmom, sa vremenom koje sam spreman da investiram u slušanje i pronalaženje. Posle 35. to još drastičnije palo. Znaš, ali kod tebe se održalo. Pa, dobro, u nekoj meri da, ali naravno drastično drugačije nego kao kad sam imao 25-30 godina, što je, mislim, krajnje logično. Znaš, ali opet s druge strane, jedna stvar koja mislim da utiče na to u velikoj meri jeste što se smanjuje verovatnoća doživljavanja tog wow efekta. Da, da, to je, naravno. Šta treba da se desi da ti sada nešto čuješ i budeš u fazonu wow? Znaš, šta je to? Kada ti se to posljednji put desilo? Pazi, sad prvo da odredim koji je stepen wow. Ajde da odredimo. Kojih stepena ima? Koliko stepene ima? Jako visok stepen wow, više mi se nikada neće desiti. To sigurno. Da ne govorim o tim prvim doživljajima i upijanjima rock muzike, sad da ne ulazim opet u one partizanske priče, ali to kad dobiješ iz Londona album i slušaš ga i sve vreme, dakle, i ja i bez strana ti držiš omot u ruci i čitaš ono najsitnije. Svaki mogući podatak ti je bitan i zanimljiv i ta vizualizacija omota. Ja danas kad gledam neke omote od nekih ploča iz tog perioda, kao kapiram da nije to ništa specijalno. Ali tada, klincima, pričamo o nekoj 71. i 2. i 3. godini, klincima u Jugoslaviji, ti sad recimo Dorsi, onaj album Absolutely Live, gde je torzo Jim Morrisona, kožne pantalone, velika kopča od kajša, znojava kosa. To je takav doživljaj, naravno iz pete ruke, velikog sveta, onoga što se dešava tamo. Da. I onda naravno da ti je taj wow vrlo bitan, ali od nekih, ajde da kažemo, racio wow,
To sam već pričao. Jako mi se dopao novi album Kolje Pejakovića. Mm. I zaista sam, slušajući ploču, dugo mi se nije desilo se potpuno koncentrišem na pesmu, da vodim računa i o aranžmanima, o produkciji, svirci, naravno, i tekstovima posebno. Da, da, da. I to je bilo, znaš, onako, baš ti vrati priču, kao super je ponovno uživanje u muzici i otkrivanje nekih novih slika koje Kolja ima. I sad to već nije ni mnogo blizu, ali isto nekoliko posljednjih albuma grupe Ih Play. Prosto te pesme njihove su toliko radijske, a nisu plitke. Da. Sa vrlo onako zaraznim refrenima, sa nekom motorikom vrlo specifičnom. Tako da. To su stvari o kojima bih volao da pričam sa tobom, zato što si prisutan toliko dugo godina u muzičkoj industriji, da kažem, u nekom širem značenju. Ali se muzička industrija toliko radikalno promenila. I sve u vezi sa njome. I kultura slušanja muzike, kultura pravljenja muzike, način, poslovni modeli, distribucija, promocija, način na koji muzika utiče. Dakle, čini mi se da su ti dinosaurusi, nazovimo ih, ono, te muzičke gromade, poslednje je bilo 90. godina, dok je još to neko analogno vreme bilo i taj tradicionalni nosač zvuka, pa kad jedan album traje dugo i kad je koncept albuma prosto bio. Ja bih negde rekao da su možda Oasis-i među poslednjim pripadnicima te velike generacije, da su ono planetarne zvezde, ono, koje dugo traju na taj način. Mislim da toga praktično nema više danas. Nema, nažalost. Meni, recimo, Nirvana je poslednji veliki bend, mm-hmm. Ali sad naravno govorim i onom usudu Klub 27. Da, da, da. Dakle, kompletan značaj i uticaj Nirvane je puno obeležen samoubistvom Kurta Cobaina, ali naravno upravo si. Pa dobro, kako da ti kažem, naša klasična muzika je osvojila bila celu Evropu od dvorova do plepsa, da. I onda su u jednom trenutku izduvala i nestala. Da. Tako i rock'n'roll je propao. Mislim da se ne foliramo, a da ne govorim o tome da je prosto na neki način konzumacija novih pesama, čak ne mogu više govorim ni albuma, je na nivou McDonald'sa. Dakle, otvoriš ono fino pakovanje, pojedeš, baciš i zaboraviš. Mm. I to je jedna mašina koja melje i prosto je kao i u svem ostalom ili u ogromnom segmentu kreativnog posla profit postao glavni bog. I tu se razmišlja o lajkovima, klikovima, novcu sa blagajne mnogo više nego u samoj kreaciji. Što ne znači da nema odlične muzike, ne znači da nema odličnih knjiga i filmova. Ali je ta hiperprodukcija takođe jako opasna, jer ja više ne mogu se snađem. Više, znaš, ono kad naletim na knjigu koja me mnogo iznenadi, prijatno, to nije pravilo, to je izuzetak. Da, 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 da. Slično je i sa filmovima. Gledam neke filmove iz novije produkcije koji su super i koji su, da su se pojavili 73. 4. ili 5. godine, bi bili danas ozbiljni klasici. A danas su zatrpani hiperprodukcijom. Tako, i prosto promaknu. Jeste, ima nešto što se zove Vaderov paradoks. Kao Vader, kao Darth Vader. Vaderov paradoks, ne znam zašto se tako zove, zaboravio sam, ali je zanimljiv tekst, mogu ljudi da ga nađu online, koji govori o tome da u ovoj inflaciji sadržaja stečemo utisak kao kad odeš u restoran sa ogromnim jelovnikom. Ona paraliza od ponude, nemaš pojma šta da izabereš i onda se posledično tome vraćaš onome klasičnom što pouzdano znaš. Tako da je dobro. Burger. Da, ili neki ono pasuje, to, znaš, kao sarmica od zelja. Tako neka stvar. I to se, to sad nažalost na sreću, zavisi, ono, dešava i sa kulturom i mi sada vidimo u velikoj meri neo stilove koji su nam odavno poznati. Znači, sve se vraća u krug, ponovo. Kao i u modi. Da. Znaš, ono, mini suknja, midi suknja, maxi suknja, pa mini suknja. Da, da, da. I samo se bude sa nekim novim twistom tu i tamo, ali se veoma retko čuje nešto što bismo nazvali autentično originalnim novim zvukom. Teško je, izvini. Da. Mm. To ne,
i tone muzike su snimljene. Da. Od početka, od kraja 50. godina. Tako da zaista ti sad da napraviš pesmu koja je ili ljubavna, ili angažovana, ili govori o tvom, ne znam, nekome dragom ko ti je umro, ti moraš mnogo da trljaš mozak da se ne bi ponavljao, da ne bi ulazio u kliše. Da. I to je, zato i kažem, klasična muzika u svojim najboljim danima je proizvela dela koja su i dan danas veoma relevantna, da. I onda su se samo istopila. Ali isto tako, se dešava i generacijsko zaboravljanje. I onda klinci otkrivaju nešto misleći da su oni to prvi uradili. To je, koliko si puta taj ciklus video? Pa, puno puta. S druge strane, to je jedan od komplimenata koje ja dobijam za ovu Jurok enciklopediju. Srećem mlade ljude koji mi kažu da su zahvaljujući toj knjizi otkrili bendove za koje nisu znali ni da postoje. I sad, naravno, korisna stvar interneta je u tome što lako mogu da, ako hoće, ako su radoznali, da, jel da, i otkriju. Tako da prosto svima nam je potreban određeni vodič. E, to si dobro pomenuo, zato što ja ovde ponavljam kao papagaj, jer se sećam tog vremena kada se ono, kada je internet počeo da postaje stvar. Na. I u jednom trenutku ti kao sad odlaziš na ono search engine, dakle odlaziš na pretraživač, da li je to sad u to vreme i Yahoo i ono, Google se tek pojavio, ceo svet ti je na dlanu, ali ti treba da znaš šta da tražiš. Gde da ideš? Gde da ideš, šta da kucam? Znaš, šta da kucam, šta me zanima, ne znam šta me zanima. I to su bili trenuci kada ti postaje jasno, ok, pa meni zapravo treba nekakav urednik. Tako je. Treba neko ili koji... Ili savjetnik. Savjetnik, da. Vodič. Da. Znaš, ja ću ti... Dakle, ja sam počeo da pišem o muzici negde 75. 6. godine. Ja sam prvi put otišao u London u leto 82. godine. Ja sam se osjećao kao Karl May. Toliko pišem o toj londonskoj sceni i klubovima, a nikad nisam bio. I kad sam ušao u grad, ja sam bio kao muva bez glave. Ne znam gde ću pre, hoću sve ono, da vidim, da uđem, da saznam. Jer sam se našao u prostoru gde su mi toponimi jako poznati, ali ih nikad nisam sreo. E, otprilike internet, dakle, ti imaš mnogo toga u glavi, mnogo toga je nepoznato i sad ne znaš gde pre da kreneš. A da ne pričamo o tome koliko vremena može da se izgubi kad krene da te vuče internet nekom svojom pričom i ti ne znaš ni šta si počeo, šta si hteo da nađeš, tako da koliko je to... zavodljivo i zanimljivo, toliko je i opasno. Jeste, da, ali to si mi do sad dobro postavio. Gordan Kičić, kada je bio ovde, pričali smo upravo, da li smo pričali o podcastu, ili smo nakon toga sedeli, razgovarali i onda smo pričali pošto prvom iskustvu odlaska u Ameriku. I onda on kaže, si provalio, kaže, kad odeš u New York, znači, sletiš prvi put, kao, sletiš i dođeš tamo, pozvamo si, ali ja sve ovo znam. Da. Znaš, jer popularna kultura, film, muzika, spotovi, u mom slučaju su to bili skate videi, BMX videi, ono Brooklyn Banks koji više ne postoji da se vozile, legendarni, ono, znači, kao ti dolaziš tamo i sve ti je familiar, sve ti je poznato. Pa ja sam u New Yorku bio kod mog prijatelja 2012. godine, on stanuje na tom nekom Roosevelt Islandu, to je recimo srednji deo Manhattana, i sad prelazimo žičarom na Manhattan i prvo na što nalećemo na kafić ili restorančić Serendipity iz onog filma sad mi je stao mozak. Anyway, ozbiljna turistička ponuda New Yorka je što te vode da ideš da gledaš mesta gde su snimljene neke ključne scene. Ljudi koji odlaze u New York samo zbog toga. Tako da popularna kultura je, jel da, popularna. Znaš šta je najbizarnija stvar koju sam video kada već govorimo o tim stvarima, takvim turama? Bio sam sa koleginicom Majom, snimali smo, jel te, nešto po Americi i imali smo slobodan dan i zatekli smo se u LA-u. I kao šta ćemo da radimo, hajde da idemo, imaju one kao double decker, one busevi ture, celebrity ture, poznatih ličnosti. I onda ti kao sedneš na bus, platiš neku kartu simbolično i onda imaš vodiča koji stoji na, a sve ono, isečeni krov, znaš, kao cabrio double decker, da. sad si gore i ima vodič kao sa mikrofonom, priča i ovde živi, ne znam, Brad Pitt, ovde živi, sad oni odlaze od kuće do kuće, autobus i staju ispred njihove kuće gde oni žive,
što je potpuno bizaran moment, ali nije ni to poenta. Najbizarniji moment je bio gde zapravo oni prodaju, imaš mesto gde prodaju koordinate ono, gde se nalaze trenutno celebrity, recimo ručaju ili tako nešto. Daj. Da. Da li oni sad ne znam kako to funkcioniše uopšte, da li oni imaju deal neki sa njima, nemam pojma, pa onda oni njima pošalju location kao ovde ručam i onda ljudi dolaze ispred ono, izloga restorana i fotkaju ih. Mislim, nisam video to, samo sam video da postoji kao ponudi i bio sam ono, ovo je potpuno nenormalno. Znaš. To je kao što mene pre neku godinu zove moj drug Milenko Adamov, i kaže, ne mogu da verujem, sad mi je sestričina, na primjer, poslala sliku i sad mi forwarduje tu sliku, a ono Julia Roberts koja doručkuje da. U Smokvici. Pošto ova mala radi kao kelnerica i kao stigla mušterija, ona da je posluži, kao sedi ti Julia Roberts u objektu. Tad još mediji nisu provalili da je ona tu... A bila je nešto snimala pretvore? Njen muž, čini mi se, nešto snimao ili tako nešto. Aha, ali uglavnom okay, je bila inkognito, ali žena izašla, bila je u onom Square Nine hotelu. Da. Ispustila se kralja Petra, kao vidi lepa baštica, ajde da se, da se doručkuje. Da, reci. Ne, samo sam hteo da kažem da također ta teror celebritija je isto jeziv. Zaista je količina ljudi koji su medijski jako prisutni, a bez nekog ozbiljnog razloga, me podseća na neku opet moju konstrukciju iz 90. godina vezanu za srpsku muzičku scenu, da se, ranije smo imali onaj termin one hit wonder. Tako je, da. Dakle, bili su bendovi koji su imali sreću da imaju jednu veliku pesmu i više nikad ništa. Od Vanilla Ice-a do, ne znam, ono, MC Hammera, da, šta god. Kod nas, na primjer, Divlji anđeli, Volite tvoja zvera. Aha, tako. To, da. I ali 90. godina, zahvaljujući ovim populističkim televizijama, mi smo dobili no hit wonder. Dakle, gomile ljudi koji sede po studijima, u sve se razumeju, razmatraju, a ti ne znaš ni jednu njihovu pesmu. I to isto govori o površnosti i o tom konzumerizmu. Dakle, prosto bitno je kako je ova obučena i kako se ono napirlitala. I da onako, znaš, ono kad ih vidim da vuku kosu, ono, jer su jako koncentrisani o čemu pričaju, i ti kapiraš kao, ova žena nema ni jednu pesmu. Da. Znaš, šta je razlog njenog pojavljivanja bilo gde? Ne samo žena, naravno, i muškarci. Tako da prosto ta površnost je jako osvojila medijski prostor. Površnost je od uvek postojala, čini mi se. Medijski prostor je također zanimljiva tema za naš razgovor, posebno u kontekstu muzike. Možemo se bacimo sad na tu temu, samo kao mali komentar. Jeste da to postoji danas, to je postojalo tada, čini mi se da se desila eksplozija toga zapravo 90-ih, to je od uvek postojalo, ali da se 90-ih desila baš kao onaj... Ali izvini, medijski prostor je bio mnogo skup. Jedan minut televizijske emisije je bio jezivo skup i bila su dva kanala. Da. Sad je, dakle, sve to mnogo jeftinije da se napravi i samim tim se ide u površnost. Znaš, ti kad uđeš, ja sam strašno volao da gledam i još uvek to volim, Trezor RTS-a. Da. Zaista to je fascinantno koliko su ozbiljne emisije rađene, koliko je popularna kultura bila dobro pokrivena na televiziji Beograd tih, ajde kažemo, 80-ih godina. Samim tim, ti kad radiš emisiju sa timom ljudi, naravno da se sve radi mnogo ozbiljnije. Danas se dobrim delom ta vrsta, da kažem, televizijskih emisija je prešla u dokumentarce. Mi nikada više nismo imali muzičkih dokumentaraca nego poslednjih godina, kao i biografskih i autobiografskih knjiga. I to se radi ozbiljnije i temeljnije. Ali ovo svakodnevno samo se troši. Ali kad govoriš o muzičkim dokumentarcima, o biografskim i autobiografskim knjigama, inače, ja nisam fan biografskih, a posebno ne autobiografskih knjiga. Mislim da sam pročitao jednu možda u životu. Ne, ipak volim ako je ono, pardon, stručna literatura, ako je nešto, neki istorijski pregled enciklopedije, ali tako neku stvar, to volim. Jer suva informacija koja je porasto. Ili, s druge strane, umetničko, književno-umetnička dela, proza, poezija, šta god.
ali nisam nikad bio ljubitelj biografija. Nekako ih nikad nisam smatrao relevantnim ni za šta, nemam pojma. Uvijek mi je to bio kao još jedan način da se zaradi novac. A ljudi ih nalaze fascinantnim i sad svakom svoje, naravno. Naravno. Ali, ali kreiranje tih dokumentarnih filmova, sad i serijala dokumentarnih, to su sad fora, ono, ide 4 epizode, što je super, recimo ovi Beatlesi, ako si gledao Get Back, mislim, genijalno, ako mene pitaš. Ali čini mi se da to nije slučaj sa nama. Ja ne znam koliko je dokumentarnih muzičkih filmova napravljeno kod nas u posljednjih 15 godina. Dakle, ja sad u dopunjenom izdanju enciklopedije dajem i spisak izbor muzičkih dokumentaraca sa prostora bivše Jugoslavije. Ima ih jako mnogo. Naravno, veoma različite teme. Jedan od problema tih dokumentaraca je što ima malo dokumentata u njima. Okay. Jer jako je teško naći arhivske snimke, naći delo stare intervjue i tako dalje. I naravno da ima dobrih filmova, ima zanimljivih filmova, samo što je muka napraviti dokumentarac. Ja sam se dogovarao sa Kojom da uradimo dokumentarac o njemu, jer sam bio u fazonu, naravno, Koja kao veoma bitna ličnost na domaćoj sceni, značajan trag je ostavio sa Disciplinom kičme, ali bi sa Kojom mogao da napravim u isto vreme i dokumentarac o Šarlu Akrobati. Međutim, onda kad smo seli i kad smo probali da skockamo šta bismo mogli od dokumenta da koristimo, to je jadno. Da. Nema. Mislim, ima jako malo. A ovo Talking Heads dokumentarci gdje mi sedimo i pričamo u kameru, to nije dokumentarac, to je televizijska emisija. Da. Tako da, ponavljam, ima dobrih i zanimljivih, ima i jedan fini festival muzičkog dokumentarnog filma u Vinkovcima, imamo jedan u Beogradu i tu se prilično dobija slika onoga što se dešava na tom polju. Koja je reagovao prvi put kad si mu pomenuo snimanje dokumentarnog filma o njemu? Pazite, bi je jasno da ću 90% toga ja da režiram. Ja kažem, jasno mi je. Koja je legenda, legenda. Koji bi izdvojio od tih dokumentaraca? Pošto ja zaista se nećam da sam sreo neki posljednji godina koji mi je privukao pažnju. Pa izdvojio bih dokumentaraca o Vladi Divljanu, Nebeska tema. Jer, naravno... Ja sam gledao, te je bio na TV, ovo što je bio fundraizovan. Da. Da, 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 da. Ja sam taj film gledao sentimentalno. Brojni prijatelji su mi našli su razne zamerke tom filmu, ali ja ne znam, meni je ono, cela ta priča bitna, značajna i ima delova u filmu koji su mi potpuno briljantni. Kad Vlada gostuje na hrvatskoj televiziji, pa kad priča kako su snimali pesmu Devojko mala, pa kad su 7 ujutru u studiju kapirali u Zagrebu da ne znaju ceo tekst pesme, pa je onda Vlada zvao Đuzu Stojiljkovića, jel da, koji je otpevao tu pesmu i probudio ga i predstavio se da je on, na primjer, tetka Smiljin unuk, jer je tetka Smilja se družila sa Đuzom. E tako, tih nekih sočnih momenata koje dokumentarac mora da ima. Tako da, eto, taj film mi se baš mi se sviđa. Evo, ne mogu da kažem, vrhunski je, kvalitetan je, sviđa mi se. Da, dobro, dobro, dobro. Nebeska tema, više njega sam gledao, ne bio pre nekoliko godina. A da li još neki, znaš, možda, koji bi preporučio? Pa, pošto ja stvarno, baš mi je teško da nađem dokumentarne filmove muzički, iskreno. Također jedan film koji izazvao brojne kontroverze, dokumentarni film o Jugrupi. To je bilo sad, to je naš Korać montirao, čoveče, to je naš Korać, naš montažer je montirao, to je sad bilo na ovom... Na festivalu. Festivalu, kako se zove festival kojem je bilo to sada? Pa zar nije bilo u okviru festa? Ništa više ne mogu da upamtim, čoveče. Dakle, prvo, fan jezgru U grupe je nezadovoljno, jer to nije klasičan biografski film koji hronološki prati biografiju benda. Sa druge strane, ja mislim da, dakle, Darko Lungulov, reditelj filma, imao ideju da napravi film o tome, o porodici. Dakle, tu uz Žiku i Dragog Jelića priča i njihov treći brat Rade, koji inače je otac od Petra Jelića, i
sve vreme se provlači ta neka linija koliko se oni svih tih godina pomažu, kako su roditelji kad su išli recimo na medeni mesec u Italiju, nisu sebi kupili ništa, nego su njima doneli gitare. Mm. Ti, da imaš podršku roditelja ranih 60-ih godina se baviš rock'n'rollom, to je vrlo, vrlo retka pojava bila. Bilo je naravno roditelja koji su tih godina kapirali da to nije đavolja rabota. I onda dobrim delom film se bavi Petrom Jelićem, jer je njegov sin je rođen sa nekom bolešću i ceo život su on i njegova supruga podredili tome da dete ima koliko toliko normalan život. I oni su se preselili u Švedsku jer je tamo najbolji mogući tretman za tu vrstu bolesti. I dobar deo filma se bavi, dakle, njihovom borbom za sina. Da. I to je, to je odlično postavljeno, a sa druge strane bih rekao da je ostavilo prostor da za koju godinu neko drugi napravi film u Evropi. Da. Koji bi bio ono po standardnim zakonitostima rock'n'roll dokumentarca. Da, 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 da. Tako da se meni ta empatija u filmu mi se mnogo dopala. Ono što se meni dopalo, na nekoj konferenciji sam ih slušao, baš su bili oni gosti i pričali su anegdote, jel te, znaš, ono što smo pričali pre početka snimanja, znaš, kao anegdote. Meni je fascinantna anegdota bila, i to nije prvi put da čujem takvu vrstu anegdote za bendove tog perioda, da smo mi zapravo ovde imali studije i studijske uslove bolje nego što su u to vreme recimo bili u Londonu u tom periodu koje su to brane 70. ja mislim da su to negde periodi, da su recimo oni i odlazili tamo da snimaju i onda su shvatili kao, pa kao bolje nam je da snimamo u Beogradu kao, jer imamo bolje uslove, i da je trebalo da budu umalo predgrupa Allman Brothersima ili kome, ali tako da je to taj period bio, sad ne znam koja je to godina otprilike. Ajmo redom. Da. Dakle, studiji su postojali samo u okviru radio televizija u velikim gradovima, u prestonicama u Jugoslaviji. Jako se vodilo računa da se obnavlja tehnika, da se, dakle, ide u korak s vremenom. Delimični problem naših studija je bio u tome što snimatelji starog kova nisu kapirali rock'n'roll i nisu baš brzo osvajali znanje sa tim novim tehnikama. Studiji u Londonu su bili neuporedivo bolji nego studiji u Jugoslaviji, i zbog ljudskog efekta i zbog tehničkog. Aha, da, da. Odlazak u London je bila stvar prestiža da snimaš u Londonu, to su radili samo retki, Bijelo dugme, par bendova naniže, i naravno da je bilo neuporedivo jeftinije i jednostavnije to raditi ovde, ali sam opet ponavljam, rezultat, snimak iz Londona nije mogao baš da se poredi sa snimkom iz Jugoslavije. U grupa je, mislim da je to bilo krajem 72. ili 3. godine, sa Pecom Popovićem su otišli u London da pred Novu godinu kupe malo garderobu, malo neke instrumente već, a pre toga su zakazali koncert u Hali sportova, njihom tradicionalnom mestu, koji je bio rasprodat. I sad, njihov prijatelj Vančo, koji je beogradski muzičar iz 60-ih godina, koji je živeo u to vreme u Londonu, i on je šio onu svetlucaru glitter garderobu za engleske rock'n'roll zvezde. Navodno se kod njega oblačio Santana, Mark Bolan i tako dalje. I Vančo je imao dobre kontakte i onda im je sredio da sviraju u tom čuvenom klubu Marki, koji je svetski poznat bio, i oni su krenuli da sviraju, na primer, Malog medveda, Drveni most, Čudnu šumu, i publika onako bila. Međutim, kad su krenuli s ovim pesmama koje imaju takozvane kosovske teme ili neki etno moment, onda su tu napravili ludilo totalno. Tu su bili ljudi iz CBS-a, diskografske kuće, koji su im odmah par dana posle toga zakazali snimanje u studiju da naprave demo snimke, i onda su dobili ponudu da budu predgrupa na na engleskoj turneji Allman Brothers Band. Wow, da, da, da. I onda je Žika, kao najstariji Žika Jelić, rekao, ljudi, nas čeka naša publika. Da, da, tako jeste, da, rekao, imamo turneju Jugoslavije, nemoj da nas zezaš. Ne turneju Jugoslavije, taj koncert, oni nisu hteli da izdaju 4.500 ljudi koji su kupili kartu za prednovogodišnji koncert. A ja, za jedan koncert. Za jedan koncert.
jer je tada izgledalo da će takve stvari stalno se dešavaju, da će stalno imati takve ponude. Da, da, da. E, to, se, to nas vraća na početak razgovora negde, zato što sam u vezi sa time kako je sve drugačije bilo ono kada si govori, kako si posmatrao omot Dorsa. Jer da bismo razumeli taj trenutak u vremenu, mi moramo zapravo da razumemo pre svega i ono duh vremena. Moramo da se vratimo u okolnosti vremena u kojem se to dešava. Jer smo i mi bili drugačiji kao društvo, značajno. Nedostupnost stvari u to vreme je također činilo i ne znam da li se slažeš sa mnom, ali nešto o čemu sve više razmišljam kako godine odlaze jeste nedostaje mi ponovo misterioznost. Magiju je mag, da. Naš stric mog druga iz osnovne škole gdje je radio u nekoj export-import firmi. Išao je često u London. I onda mi na papiriću mu napišemo šta od albuma da nam kupi. Mi napišemo 15, on kupi 3. Ali to iščekivanje i to kad stignu ta 3 albuma, potpuno ludilo. I to. Mislim, stvarno, znaš, ono, držiš i onaj unutrašnji omot, čitaš tekst kao o čemu pevaju. Prosto je imalo magiju. Opet da se vratimo na Karl Maja. Dakle, Jethro Tull su na nekom albumu imali Day Ticket Return pesmu nekakvog ljubavnog karaktera, ako se ja dobro sećam. I, i onda ja kad sam bio u Londonu, onda vidim to je dnevna povratna karta. A meni imalo neku, da, neku poeziju u tome Day Ticket Return. Da, da, da. Da, da. Da, da, da. Ova jeftinija dnevna. Ali dobro, sad to ima, tu sad ima i onoga kako stvari zvuče na drugim jezicima. Jer recimo, sećam se da smo mi na fakultetu kada smo govorili to o značenju, znaš, ono kao semantički potencijal, šta, znaš, da li u poeziji, da li u medalom. Ono mi sad konkretno u poeziji se odlazilo čak toliko daleko da postoje određene teorije koje kažu da postoji određena vrsta značenja u slušanju koje možeš da doživiš isključivo ukoliko slušaš poeziju na jeziku koji ne poznaješ. Mm-hmm. Jer onda je potpuno neopterećen kontekstom, što svesnim, što podsvesnim. Da, i ti ulivaš svoje. Samo zvučanje čuješ, samo zvučanje, melodičnost, pevljivost jezika kao takvog. I čini mi se da u našim interpretacijama onoga što su nam donosili strani bendovi je zapravo u velikoj meri bilo to. A pritom slušajući brojne priče, ljudi koji su starije generacije iz industrije poput tebe i sličnih su mi govorili, drugačije je bilo i poznavanje engleskog jezika. Naravno. Nije to isto što i danas. Ja sam na fakultetu kao izborni jezik imao italijanski, a ja sam inače fan italijanske muzičke scene 60. i 70. godina. I onda sam ozbiljno razočarenje doživeo kad sam počeo da otkrivam tekstove tih pesama, značenja. Mislim, neki su mi se naravno mnogo više dopali nego inače, ali gro toga je bilo onako, neki ono lagani ljubavni segment. Molim te, reci mi o italijanskoj muzičkoj sceni 60-ih, 70-ih godina, o kojoj ne znam ništa. Šta je to što je toliko fascinantno? Mislim, pazi, ja imam recimo fascinacije određenoj muziki, recimo meni je muzika između 60-ih i 80-ih, recimo afrofunk između 60-ih i 80-ih, posebno zapadne Afrike, ono, nešto, ludilo, znaš, i to nešto što sam počeo da otkrivam pre, nešto što je se u mojoj kući slušalo kad sam bio malecni, pa sam onda to potpuno zaboravio i sad ono, oko 40. godine sam počeo ponovo da otkrivam taj zvuk i kao da se fascinira njima beskreno. Ali u 60. i 70. godine u Italiji stvarno ne znam ništa. Pa, nešto su, to je, dakle, takozvana kancona. Dobar deo toga se odbija oko festivala San Remo, koji je bio veoma bitan za jugoslovensku publiku. To se pobožno gledalo. Televizije su prenosile. I u pitanju su jaki autori. Naš, recimo, Arsen Dedić je rastao pod, to je srastao, razvijao se pod uticajem te scene. Njegov kum je bio Sergio Endrigo, briljantan italijanski pevač, koji je baš velike pesme imao i jedne godine se pojavljao na Splitskom festivalu, peva valjda u alternaciji. Na festivalima su tada dva pevača izvodila jednu pesmu. U alternaciji sa Radojkom Šverko peva pesmu Kud plovi ovaj brod. I peva na našem jeziku. Kud ljude odnosi. I ja saznajem da je Sergio Endrigo rođen u Puli.
da je živeo i odrastao u Kraljevini Jugoslaviji i da je posle Drugog svetskog rata, kao i gomila drugih Italijana iz Istre, prešao u Italiju. Ali da je njegov basic ona zemlja. I onda Paolo Conte, recimo, fenomenalan jedan pevač, pa Bože, Fabrizio De Andre. Ima jako mnogo, bogata je bila scena i ovaj, i imala je onaj moment, deo tih muzičara su bili levičari. I onda su prosto iznosili svoje stavove kroz pesme. Tako da i taj moment mi je bio bitan, jer ovaj, nije samo laka, zabavna muzika. Da, dobro, sad kad pomeneš tako, postoje elementi te kulture koje zapravo znamo svi ovde. Da, koji su da. Prosto... da, mislim, Venti Quattro Mile Baci. Da, to, da, mislim, neodvojivi su i od naše kulture ovde i odrastanja u velikoj meri, posebno kad govoriš o San Remu. Ne znam do kada je trajao San Remo, ali sećam se ranih 80-ih godina kada sam bio klinac, ono, italijanski proizvodi u kući su bili, koji su se u kući konzumirali, pored ono automobile i paste, automobile motora i paste, ovaj, su bile ono, kako su se zvala, one igre bez granica, je dole u Dalmaciji, ona čuvena emisija. Emisija, da, emisija, ali tu su bili neki ono San Marino i ne znam koje su sve zemlje. Da, kao poznati. Pa, Mediteran, u principu. Mediteran, da, to u Igrama bez granica su uvek bili Italijani. I ovaj, i bio je, da li to sad San Remo ili kasnije pesma Eurovizije ili šta iz čega nastalo, kako sad to, ja ne znam tačno baš tu istoriju lepo. A, mislim, San Remo je bio preteča. Bitni italijanski da. Muzički festival, a Eurovizija je opet na evropskom nivou, tako da, da. Svaka zemlja... Ali je bio neka sprega između ta dva postoji, sad ne znam koja je tačno, znaš, između San Rema i Eurovizije, ali znam da je taj uticaj tih... kako bismo to znali, kancona ili ne znam, ono, šansona ili kako god ono... A kao, šansona je francuska, kancona je italijanska. Da, ali to je, moja majka je to obožavala da sluša. Ono. Evo ja. Da. Znaš, ali ja sam nikad nisam ukačio. Da. Ja sam recimo na drugom programu Radio Beograda od 87. do 93. godine radio sa Radomanom Kanjevcem i Draganom Kremerom emisiju koja se zvala To je samo rock'n'roll. I pošto drugi program Radio Beograda nije imao ljude... u stalnom radnom odnosu koji se razumeju u rock'n'roll, onda je na jedan put ispalo da kad god je neko na bolovanju ili na godišnjem odmoru, da mi uskačemo. I Tihomir Petrović, čuveni pevač džeza i zabavne muzike beogradski, je imao emisiju Sve bilo je muzika koja se bavila Evergreenom. I onda kad je Tihomir, dakle, ili na bolovanju ili na godišnjem odmoru, onda su meni davali da ga menjam. Ja sam se tome toliko radovao. Ponesem brdo singlova, od kojih su naravno neki bili šuštavi i izgrevani, i pravio priče o svakoj pesmi, išao vašu priču u objašnjavanje. Ali, znaš, to radiš 10 dana u godini i onda naravno da si pun entuzijazma, energije i ne ponavljaš se. Da, i ne ponavljaš. I svaki sekund je važan. Svaki sekund je važan. Skup, da, skup. Ali ja sam najviše... najviše sam voleo takve radijske emisije odrastajući, ali sam istovremeno najviše mrzeo voditelje koji su govorili preko pesama. To je greh. To mi je bilo... Devedeset to obožavali da rade, na mnogim stanicama su to obožavali da rade, a ja spremio kasetofon, ja stavio rekord, snimam sve... I ona kad mi preko introa priča, znaš, ili kada uleti na pola, na refrenu. Ili kad puste reklamu na pola pesme. Eto, neki se nešto da su radili. Jingle. Na pola pesme jingle. Da, se ne sjećam iskreno da slušate sada, ne znam šta. Ali recimo, škola Slobe Konjovića na Studiju B, to nije imala. Dakle, pesma je bila zakon. Da. Sloba ispriča, vrlo svedeno, informativno šta ćeš da čuješ, pusti da odzvoni zadnji ton, ponovi neke informacije i idemo dalje. To je baš bila škola za za sve nas u krajnjoj liniji. Znači, ja sam, skoro sam negde pričao. Da, ponavljaj se slobodno, ovde ti je dozvoljeno. kome smeta, ima mogućnost da promeni sadržaj. Da. Koliko mi nismo kapirali, recimo, koliko je muzički program Studija B bio uticajan za celu Jugoslaviju. Da. A za celu Jugoslaviju, mislim... Znaš zašto?
mnogo ljudi je slušao, bilo u Jugoslovenskoj narodnoj armiji u Beogradu i otkrilo Studio B i godinu dana su slušali program i onda se vraćali u svoje gradove i bili u fazonu kao kako mi nemamo tako nešto. Ali im je otvorilo vrata razna i da ne pričamo o tome da ljudi koji su kasnije u svojim sredinama pravili radijske emisije po uzoru emisija Slobe Konjovića, tako da ovaj, o tom uticaju priča. Wow, vidiš, da, ja sam hteo da pomenem da, da zapravo taj period i ekipa oko Slobe, ceo Studio B je tu da zapravo sve savremeno danas što znamo od tada, od 90-ih na ovamo, ljude koji su uticali na neki način na kreiranje sadržaja u kulturi najrazličitijeg, u muzici pre svega, na formiranje radija B92 i tako dalje, to sve dolazi iz tog jednog žarišta. Svi dolaze odatle. Da. Ovaj, ali nisam nikada razmišljao, vidiš, o ovom aspektu da je to imalo širi društveni uticaj na prostoru bivše Jugoslavije. Pa, znaš, služenje, jer to vojsci mi nikad nije palo na pamet. Služenje vojnog roka, koliko god bilo besmisleno izgubljenih godinu ili dana ili 15 meseci, je kod nekih imalo tu varijantu da im je proširilo vidike. Značajan uticaj, da. Mm-hmm. Ali vidiš, jedna stvar koja mi je koja je meni nekako uvek kao pripadniku te generacije, znaš, mislim ti i ja smo se upoznali kad si ti bio u obdaništu. Pa, otprilike, a nije baš u obdaništu, ali sam imao 17-18 godina kad sam tek počeo da radim, ono, na rahmetli televiziji Metropolis, ovaj, početkom 2000-ih godina. I ja sam tada video, tada ti je izašlo, čini mi se, drugo izdanje. 2001. izdanje. Tako, 2001. Da. Drugi, tad smo se upoznali kad si ti došao, zapravo promovišaš drugo izdanje ovaj, Juroko enciklopedije. Ja sam, i sad, znači, to je posljednje koje sam ja zapravo čitao. Tako da sad izlazi peto. Peto. Da. Koliko se razlikuje od tog, od 2001. do 2005. Znaš šta se sve desilo? Od 2001. pošto je izašlo jedno izdanje i 2007. i jedno 2016. i svako je dopunjeno i stvarima koje sam u međuvremenu saznao vezane za prošlost, ali i aktuelnim stvarima, tako da je ovaj, i uneo sam, pa ja ne znam sad, možda jedno 40-50 novih bendova, mladih bendova sa prostora bivše Jugoslavije i dopunio puno toga. Mislim, možeš misliti tokom korone koliko sam ovaj, se koncentrisano bavio time. Da, koliko si vremena imao time. Da. I koliko sam, nažalost, ovaj, datuma smrti upisao u knjigu. To u jednom trenutku me baš depresiju hotila kad sam shvatio kako sam dopisujem kad je ko umro. A to je neminovnost pa i, svega. Jeste, naravno. Ali ajmo na veselije. Na veselije teme. Ali ono što sam... Izvini, teo sam da ispričam anegdotu. A, slobodno. Dakle, naravno da koristim internet maksimalno, naravno da internetu ne verujem ništa. I sad, wikipedijska jedinica zagrebačke country grupe Plava trava zaborava, i između ostalog piše njihova biografija, dobrim delom se poklapa sa onim što ja znam, i piše kako su uvršćeni u country enciklopediju engleskog novinara tog i tog. I sad, nije da ja sumnjam, ali probam da nađem informacije o toj enciklopediji. Ima, da je izašla, da postoji, ali ne postoji PDF. Aha. I ja nađem, uđem u sajt tog lika, koji je onako slikan u nekoj idiličnoj prirodi, negde u Engleskoj, u velikoj dnevnoj sobi, kamin, kuće, knjige, sve kao film iz 19. veka. I ispod piše, ja ako hoćete da mi se obratite sa nekim pitanjem, molim bih vas da mi ne pišete apsolutno ništa vezano za country muziku i country enciklopediju, jer se više time ne bavim, ja sad izučavam, ne znam, nije ni važno, ptice. Ja mu napišem, ja se izvinjavam što ću da vam postavim pitanje vezano za country enciklopediju, ja sam taj i taj. I našao sam informaciju da ste vi u vašu knjigu uvrstili zagrebačku country grupu Blue Grass of Oblivion, Plava trava zaborava. I čovjek mi odgovara sljedećeg dana: zdravo Petre, želim ti puno sreće u tvom radu, ja sam pogledao moju enciklopediju, njih tamo nema. Pogledao sam u svoje fajlove i svoju arhivu, nema ih ni tamo. Izgleda je kod njih ključna reč zaborav.
A dobro, duhovit, cinični engles. Da, brutalno, brutalno, brutalno. Ja ne bih umeo da napišem takav mail. Samo bih voleo da umem da napišem takav mail. To je, ali kada sam video zapravo drugo izdanje tvoje enciklopedije, tada sam tim ono klinac, koliko sam ja imao tada, 19 godina. 18, 19 godina. Ne, manje, 2001. Koliko sam je 2001. godine imao godina? 17? 17 godina. Jo, bok te, malo, nemam pojma na što. Ne bre, koje sam ja godište? Ja ne umem da računam. Ja sam 82. godište, znači 19 godina sam imao, tako, 19 godina, bok te, malo, ništa ne mogu da upamtim. Niti da izračunam. Tad sam prvi put pomislio, čekaj, pa uopće se ne govori o bendovima 90-ih. To je tad i dugo bio slučaj u smislu u nekakvom istorijskom značaju. Znaš, da se ne govori, nekako su... Misliš u mojoj knjizi? Ne u tvojoj knjizi, nego u društvu, uopšte. Mm-hmm. Znači, kad god pričaš sa ono, kako bismo rekli, casualom, znači nekim kojim onako, govori se o zlatnim 80-im, govori se o... pionirskim 60-im, o, ne znam... Dosadnim 70-im. Tako je, o valu, o ovome, onome, znači, svemu se govori, ali se zapravo ne posvećuje, ne daje nekakav pečat ozbiljnosti, nekakav pečat... ne znam kako bi ti objasnio, ali me razumeš što ću ti kažem. Ne govori se o tim bendovima koji su nastajali u tom haotičnom vremenu i u nekakvom efektu koji su oni značajno ostavili. Kao te 90. su bile užasne na mnogo različitih načina, ali čini me da su muzičke bile strahovito plodne, ali da se tome nekako ne pridaje značaj. Ja sam, ili prosto mora vreme veliko da prođe. Ne znam. Naravno da je trebalo vreme da prođe, ja mislim da je sad to revidirano na pravi način, ali opet ću ti odgovoriti anegdotom. Prošle jeseni sedim sa Žikom Jelićem iz Jug grupe, ćaskamo svemu i svačemu i kaže meni Žika, možeš ti meni da objasniš kako je moguće da su tih groznih 90-ih godina ti mladi bendovi uspeli da naprave karijeru i da prežive? I ja sad pozvanu kao Žiko, celo veče će nam trebati. Evo možemo i ovdje, imamo još nekoliko sati. I pa nedelja posle toga mene Žika zove na žurku povodom njegovog 80. rođendana. I ja mu poklonim za rođendan knjigu Branka Golubovića, Goluba, Izgužvane misli, u kojoj on detaljno opisuje o tome kako jedan mali bend iz provincije, mali punk bend iz provincije, koji je protiv Slobe Miloševića, kako je uspeo da napravi biografiju. I dajem Žiki poklon, on otvori i kaže... Sad ćeš da me teraš da čitam. Da. Pitao sam ga, je počeo da čita, rekao je da još nije. Ali hoću da kažem, zaista i iz današnjeg ugla misterija kako su ti bendovi uspeli da prežive, ne da prežive, nego da naprave, ponavljam, ozbiljnu karijeru. Herojski. Jako bitno. Ja mislim da je tu jedan od ključnih pogonskih materijala bio Inat. Jeste. I bilo je nekoliko ljudi koji su tu mnogo učinili. Evo sad i pokojni Zlatko. Tako je. Je jako puno, jako puno radio i drugi ljudi su tu bili, ali inače pozdrav za Goluba, dogovaramo se Golub i ja, desit će da se... Da doleti, da, bit će Golub i Galeb u razgovoru, desit će se taj podcast, samo da on ukači trenutak kada se bude vraćao, pošto ni on sam još uvijek ne zna kada će to da bude ovde, pa ćemo da snimimo epizodu. I hvala ti na kontaktu. Ali... čini mi se da nekoliko faktora je tu ključni bilo. Prosto ja sam dete te generacije, odnosno ti bendovi su nekoliko godina stariji od mene. Ja sam prosto bio klinac koji je u to vreme konzumirao tu kulturu. Stasavao, tako je. Kasnije sam postojao klinac koji je bio deo te kulture. Ali sa tim bendovima koji su recimo, kažemo, ne, tu bih ja ubrajao recimo Sunshine, na primer, Prvi Gru, Voodoo Popa i Prvi, na primjer. Bilo je tu... Iceburn. Ali Iceburn je već malo kasnije. Malo kasnije. Ja sam već bio, manje tu sam bio, generacijski smo jako blizu. To su već bili moji drugari, praktično. Ali ono što su oni radili pre toga, ti bendovi koji su bili, bio je Coyote Timo, Deda i Diaz, svirao zapravo gitaru Deda i Diaz, bio je Bloodbath, Staća je tu bio, pa Alek i ekipa je taj metal koji je bio. To je već pre mene, do čega se dosta teško dolazilo, ali to su već kraj 80-ih, početak 90-ih, ali tu je negde, znaš. To je imalo, bilo je prkosa, bilo je inata, bilo je besa.
bilo je besa i to je ono što mislim da je negde generacija komuniciralo sa mojom generacijom. Nama nekako taj, nazovemo ga zlatni period, kako god da vole da ga zovu, pre, jednostavno nije poruka korespondirala sa stvarnošću koju smo živjeli. Tako je. Ono je bilo svi marš na ples, a ovo je bilo svi marš u rat. Tako je, da. Dve planete. To, znači, kada se pojavio, recimo, Robin Hood, na primjer, kad se pojavila grupa, pa su imali, ovako, naslov, da li osjećaš bes? Takav naslov nije postojao 72. Znaš? Ne, naravno. to hoću da kažem. I onda, muzika je bila uvijek ogledalo društva u tom nekom pogledu. I to ono što je meni uvek smetalo kad ljudi kritikuju da su muzičari ti koji kvare našu decu. Znaš, mislim, znaš te priče, naravno, da, to mislim, naravno. Glupost neviđena. A nekako da, ako išta treba da urade... Pazi, onda... izvini, neki muzičari kvare naše decu, ali pripadaju drugim žanrovima. A onda ih ne bismo nazvali muzičari. Dobro, znaš, to je kao kad mi kažu... To sam ja ironičan. Da, to je kao kad mi kažu ljudi, mrzim novinare. Ne mrziš ti novinare, nego one koji nazivaju sebe novinarima. Copy-paste ekipu. Ali nisu nužno novinari, znaš. Naravno. Prekinuo sam. Da, nema veze. Ne, nisi mi prekinuo. To ja meandriram, znaš. Ali to, u muzika, ako išta ogledalo društva, ako ti umeš da posmatraš muziku i muzičku subkulturu, kulturu, mainstream, pop, šta god, na pravi način, tebi će zapravo poslati jasne signale u kakvom društvu i kakvom okruženju živiš i ukoliko si roditelj, znaš, treba da obratiš pažnje kada je tvoje dete u pitanju. Pa, evo, sad si me asocirao, dakle, 82. godine, Dragana Kremera, muzičkog novinara, nas dvojica u to vreme radimo u Džuboksu, i emisija Ritam srca na Studiju B, i zove nas naš drugar koji je radio u istraživačko-izdavačkom centru Saveza socijalističke omladine Srbije ili Jugoslavije i predlaže nam da napišemo jugoslovensku rock enciklopediju. I razumni i stameni Kremer koji sa dve noge na zemlji kaže, pa mi smo sad u sred novog talasa, neprekidno se nešto dešava, dok mi to napišemo, dok izađe, to će biti bajato, ajde nešto drugo. I onda smo seli Kremer i ja i smislili onu knjigu Drugom stranom, koja je na neki način bila antologija najzanimljivijih tekstova jugoslovenskog novog talasa. To smo radili zajedno sa pokojnim rock novinarom iz Zagreba, Darkom Glavanom, i zajedno sa pokojnim Davidom Albaharijem. I ta knjiga se pojavila u jesen 83. Pod nazivom Drugom stranom, i zaista kroz te tekstove ti si mogao puno jasniju sliku o tadašnjoj Jugoslaviji da dobiješ. I o tom previranju, i o tim potpuno novim temama koje su se pojavile u popularnoj muzici. Da, ovaj, potpuno razumijem šta govoriš. Da, ja, čovječe, skoro se prije nekoliko godina pojavila, sad sam zaboravio kako se zove knjiga o tekstovima, najznačajnijim hip-hop tekstovima. Da, to je prošle godine izašlo. Prošle godine izašlo. Aha, da, to zove se Repotpisani. Jako je Repotpisani, bravo. To, eto, vidiš, tako da neke stvari ipak postoje, tinja neki plamen i dalje, i one služe kao dobar pokazatelj, zapravo tako kumulativno na mjesto kad ih vidiš. Kad tu u koricama dobiješ tako nešto. Potpuno jasna slika, da. Vidiš, zanimljivo je ovo što si pomenuo, zato što u kontekstu kao da se bavite enciklopedijom. Ono što je meni fascinantno kod tvoje enciklopedije, ne samo kod tvoje enciklopedije, nego uopšte tom pristupu, jel te, muzičkoj industriji, jer sam u jednom trenutku sam imao neki dogovor s nekom izdavačom kućom i jer dugo godina sam želeo da se pozabavim zapravo istorijom, kako bismo to rekli, muzičke industrije, nazovimo nekom grubom, ali dosta s užem značenju toga, ali konkretno izdavaštvom, na primer, od posle drugog svjetskog rata na ovamo. I onda sad ću ja, naš najpametniji, najsposobniji, da uradim nešto što niko nije i da iskopam sve to što je bilo i da napravim nekakvu hronologiju. Na prvom stepeniku sam odmah pao. Znači, jer kada tebi postane jasno da mi zapravo nikada nismo imali relevantu top listu, na primjer, na osnovu prodaje, nikada nije bilo. Ti ne možeš da odrediš vertikalu, bilo kakvu. Kada ti shvatiš koliko su izdavači sami piratizovali sopstvene izdanja, kada ti shvatiš koliko je tih
pirata da prešlo legalne biznise koji su i dalje svi, ne znam, prisutni. Koliko pokradene muzike je bilo, čemu ti ne možeš znaš ništa, jer su sve bila vansudska poravnanja. Jer je tu bilo, ti kad shvatiš u kakvom pičvajzu živiš, da je posao ljudi poput tebe koji se bave takvim, to je prosto nemoguća misija. U velikoj meri nemaš sadržaj i alate koji bi imao nekim drugim sređenim uslovima. Zato sam ja toliko bio skeptičan na razne hvalisavosti bendova koje nalazim i u intervjuima i tako dalje. Zato sam, kad ne znam, neko mi priča, piše kako je prodao 150.000 albuma 85. godine, i onda pišem Siniši Škarici, uredniku, tadašnjem uredniku Jugotona. I onda mi Škarica da pravi podatak. Sa druge strane, ja sam, kod nas nije bila tradicija u medijima, bar ne u medijima koji su se bavili muzikom, da kad novina napravi materijalnu grešku, da u sledećem broju se redakcija izvine i stavi i napiše šta je tačno. I ja sam prenosio neke materijalne greške koje sam nalazio u novinama od pre 20-30 godina. Neke sam pravio i sam, jasno, ali prosto nisam imao taj alat. Sad kaže, izvinjavamo se, u prošlom broju je naš novinar napisao da je koncert taj bio 69. Ne, bio je 67. I ti odmah ispraviš taj propust. Da. Ono mi je, to je potpuno slika haosa u kojem mi živimo celog života. Celog života. To je ono što je fascinantno i kaže, onda shvatiš da nijedna cifra više nije tačna. Ni jedna cifra. Koliko je karata prodato nije tačno. Koliko je albuma prodato nije tačno. Svi podaci koji postoje prosto nisu tačni. Jer onda su mi pričali neki menadžeri, posle mogu ti kažem s kim sam se, prosto sam ja snimio niz intervjua, ja sad imam recimo sate i sate intervjua sa različitim ljudima, ne znam koliko sati snimio, gde sam ja odlazio snimam po kafanama, u kafićima smo se nalazili, uključim diktafon i snimam i na osnovu tih sad njihovih intervjua sam hteo da napravim nekakav presek, sliku da kreiram, i sam shvatio da ne mogu kreiram nikakvu sliku. Kad su oni pričali kako su oni 70-ih, 80-ih, ne znam, imali ljude na granici koji su im dojavljivali koliko je repromaterijala, koliko je sirovog materijala za ploče, celuloze za ovoga ili onoga, uveženo. I onda oni na osnovu količine mogu da znaju koliko Jugoton te godine može da ištampa fizički. A onda znaju ko je objavljivao singlove ili to. I onda znaju da će na ovog da ode, ne znam, lupetam sad, ne znam, kada je 83. godine Julie bila, to je razvalilo, to je ne znam koliko je milion komada, recimo, isprintano. Navodno zvanično nešto oko 700.000. Oko 700.000 zvanično, ali znaš koliko je... Siniša Škarica mi rekao. Eto, da, šta to onda znači? Da imaš one drugi u nizu koji te godine treba da objave album, nema šans. Materijala fizičkog za print, a onda ih ovi menadžeri napadaju sa strane da ih preotmu u tom trenutku, jer ja ću da ti objavim ako ima... Kako su ti dilovi funkcionisali? Industrijska špionaža. Potpuna industrijska špionaža, znaš, pa onda kako su pucali koncerti, jer su izdavači da bi kupili vreme dok im stigne novi materijal, lagali artiste, muzičare, da su prodali ne znam koji broj na osnovu prošlogodišnjih sa istih prodajnih mesta, a onda oni na osnovu tih podataka organizuju sebi koncert i puknim koncert jer ništa nije prodato tamo jer nisu ljudi ni znali da ima novog albuma. Mislim, haos, totalni haos. Pa kako su se trgovački putnici talili za putne ove naloge, zajedno su išli sa konkurencijom, dogovarali se, kako su plaćali ljudima radnjama, šta ide na izlog, šta ide na... Da. To je product placement. Ali ludilo, ali ti kad shvatiš da ni jedna od tih stvari nema nikakav pisani trag, to je sve anegdotalno. To je sve na nivou rekla kada. A dobro, možeš da napišeš alternativnu istoriju jugoslovenske muzičke industrije. Ali je isto tako zanimljivo i to je ono što mi znam, kako je zapravo u jednopartijskom sistemu tog vremena, koji je bio kakav je bio, imao je svojih dobrih strana, imao je svojih užasnih strana, jel te? Nekako se taj džep kulture kreirao i rađao se taj rock'n'roll koji se ispostavilo, ne samo rock'n'roll, možemo pričati poslije tome šta je rock'n'roll danas van stilsko tipoloških hodenica žanra. Šta je punk danas, isto tako možemo da govorimo i to me zanima iz tvog ugla. Ali kreirao se džep nečega gde smo zaista stvorili određenu kulturu koja odjekuje snažno i dan danas i neodvojiv je deo našeg društvenog identiteta, bez obzira na vreme u kojem je to nastajalo.
ja sam, meni moram priznati, tih godina, negde 70-ih, 80-ih, nije bilo najjasnije kako je rock'n'roll uspeo tako brzo da se pojavi u SFRJ. I onda sam u jednom trenutku, baš u vreme Novog talasa, bio u fazonu, vidio ovako, studentski kulturni centar je žarište beogradske rock scene, Doma mladine Beograda takođe. To su ustanove koje finansira država. U Zagrebu Kulušić, klub koji finansira država. Omladinska štampa, čuveni Polet zagrebački, Omladinske novine u Beogradu, Mladost, Student, sve to finansira država. I sve to podržava rock'n'roll. I negde i posle kad sam pričao sa ljudima, izgleda da je bilo nekoliko mudrih ljudi u Savezu komunista koji su kapirali, koji su se bavili kulturom i koji su shvatili da je rock'n'roll jako dobra stvar za animiranje omladine. Drugo, rock'n'roll je bio politički benigan potpuno. Tek sa punkom i Novim talasom su počele politički provokativne pesme. I negde sam davno napisao kako je na onom sivom partijskom sakou taj bedž jugoslovenskog rock'n'rolla bio jako bitan za naše predstavljanje u velikom svetu. Jer kao što je sistem zabranjivao filmove Crnog talasa krajem 60. godina i sve te filmove slao na sve ozbiljne festivale u svetu i oni su dobijali nagrade. I sad ti ovde imaš, na primjer, Makavejeva, koji je persona non grata, koga jugoslovenska država, to je njegov film, šalje na berlinski festival i on dobija glavnu nagradu ili tako nešto. Znači, ovde da se vodi računa o tome kako funkcioniše ta scena, ali dati joj mogućnost da se razvija. Da. I samim tim je bilo i logično što je bila jaka autocenzura u domaćem rock'n'rollu. I naravno, jako su vodili računa urednici u diskografskim kućama da slučajno nešto ne promakne. Nisu uopšte retke priče, to promeni ovu reč, izbaci ovo, ne može ovo. I bendovi su na to pristajali, jer u krajnjoj liniji im je bilo interesu da im se razvija karijera. Da, ali je zanimljivo takođe, kako je Nabokov to lepo rekao, izgleda da je u ljudskoj prirodi da zabranu doživi kao poziv. Da. I što je zapravo represivni sistem veći, to je potreba da se nešto kaže snažnija. I čini mi se da se negde o tome možda nije dovoljno govorilo, mada sam gledao neki fascinantan dokumentarac muzički stari, na HRT-u sam ga video svojevremeno, kada se govorilo zapravo o rođenju panka, u kojem se pokazuju plejada svih ovih negde sada vrlo jasno poznatih likova gde se videla subverzivnost koju su oni imali i način na koji su ljudi oko te scene promišljali stvari. Govoriš o engleskoj sceni? Ne, ovde je lokalno. Kod nas. Aha, da, da sad sam borio da je, sad da me ubiješ, ne mogu sjetiti kako se zove. Ali fascinantno bilo zapravo da slušaš ljude, ne samo ja, muzičare koji su krili, nego aktere oko njih, njihove drugare. Pa to su scena. To je bila scena. Da, ljudi sa scene koji su zapravo vrlo dobro razumeli šta se dešava, na koji način se dešava. I koliko god ti ljudi danas, kada ih posmatraš, izgledaju iz jednog ugla, ovako ili onako, vreme je promenilo mnogi ljude, znaš, na različite strane, ali tada u tom trenutku, za mene kao klinca koji nima pojma ništa o tome, posmatrajući, bio sam fasciniran koliko sam ja zapravo imao iluziju o tome šta mi danas znamo, koliko smo mi radikalni, koliko smo mi progresivni, koliko smo mi ovakvi ili onakvi, a ovi matorci pojma nemaju i to je sve zastaralo. Zapravo kada dobiješ kontekst društva i vremena, šire od samog zvuka, od same muzike, shvataš radikalnost njihovih postupaka upravo u tom istom režimu. Moma Rajin i Nebojša Pajkić su za televiziju u Beogradu radili jednu kratku emisiju o beogradskoj punk sceni. I tu ima jedan jako šarmantan moment gde devojka koja je pevala u grupi Krvna zrnca kaže kako su potpuno neshvaćeni i njihova muzika i njihov izgled. I kaže, razlika između nas i engleskih punkera je u tome što engleski punkeri tuku druge, a ovde tuku nas.
Da, da, bilo je, Čiki je pravio priču neku o panku u Beogradu, Čirilo, znaš, Čiki, mm-hmm. Čiki je panku u Beogradu i onda su pričali kako su se, kako se zove ovaj spomenik kod Palasa, oni su ga zvali kod Četnika. Aha. Ovaj, pa su se tu tukli, na primjer, i dobijali su redovno batine u Manježu i ovamo, da, što vamo dole kod Zelenog Venca, ovamo iza hotela Moskve i tu su imali probleme, da, ono, sad, koja je to policija bila, da li šta su bili koji su te klinice nalazi, ako ih vide tako obučene, prosto su dobijali. Da, to je već hapšeni, bilo dovoljno. Da. To je već bilo sasvim dovoljno, i što je iz današnjeg ugla potpuno nezamislivo. Pa, evo, dakle, ja sam bio hipik. Mm. I kad se pojavio punk, ja to ništa nisam razumeo. Meni je trebalo da se pojavi novi talas da bi ja se ono prepoznao u tome. Ali ja sam puno putovao autostopom. Nijedne godine mi se desilo sa drugom. Negde po Istri smo išli i uglavnom oko 10 uveče negde na raskrsnici ispred Poreča nas je frajer ostavio i sad nas dvojica odemo u šumu i tu ćemo da spavamo. I namestimo sebi to kao na onim borovim iglicama, sve. A idioti, nosili smo pižame. Bože, sad ne mogu, verujemo. I sad sedimo na onim vrećama, patike pod glavu, oblačimo pižame, odjedanput počujemo krckanje grana i vidimo baterijska svetla. I primirimo se. I na nas hrupe dva klinca policajca, koji kad su nas vidjeli, a u pičku materinu, i sednu. I mi, kao šta je bilo? Pa kao mi tu sedimo u kolima, kontrolišemo i naš šef, kad je vidio vas dvojicu kako ulazite u šumu, nas je poslao da vidimo šta vi radite. I mi smo se prepali da ste vi neki divljaci. Vidje dva kretena u pižamama. U šumi. Šta radite vi tu? I sad mi krenemo, pričamo, idemo, ne znam, sutra ćemo, nastavimo autostopom, idemo za Rim ili već šta. I ovo jedno od njih kaže, verovatno su bili iz neke jugoslovenske provincije. Kaže, a zašto se tako upadljivo oblačite? Ja kažem, na šta misliš? Pa patike i farmerke i majice. Znaš, u njihovom sistemu to je jednako narkoman. Da, da, da. Upadljivo. Dakle, tako su i klinci punkeri. Kako se pojave sa jaknama i zihenadlama, ovaj se hvata za pendrek. Mm. I... Kako, ali kako je izgledala zapravo, sad me to zanima, taj hippie pokret? Mislim, jedna stvar je čitati o tome, gledati dokumentarnih onoliko sadržaja o svemu tome, slušati o kultnim stvarima koje su dešavale od protesta, od ono pokreta u Americi, od internacionalne ideje, od, znaš, sve ono što prati. 68. čuvena, Deca cveća, šta god, znaš. Ali kako je zapravo izgledalo biti deo svega toga? Pazi, ja sam uhvatio kraj toga. Da. Ja sam 56. godište, znači 68. sam ja imao 12 godina. Mm. Ja sam samo, sećam se kako u vreme studentskih protesta se u ulici pojavljaju ti frajeri iz kraja sa zavijenim glavama i samo neki udaljeni fon tog dešavanja u gradu. I onda kad sam tu negde 72. treće godine kao gimnazijalac počeo to da se muvam autostopom i da idem po takvim mestima, pa to je, kao i u svakoj podkulturi, to je bilo jasno prepoznavanje. Mm. I ti ideš, ne znam, uđeš u Lion ili u neki drugi, ne ovi mega centri, nego neki relativno manji grad i tebe na ulici vidi lik i kaže, priđe ti i pita te odakle si i ti mu kažeš i onda on je pita li imaš gde da spavaš i kao pa tek sam stigao u grad i vode te kući. Kao što sam ja jedne godine mogla da bude neka 79. ili tako nešto. Ja sam mnogo vozio bicikl u to vreme i sad vraćam se iz grada, idem uz Bulevar Revolucije, prolazim pored pokojne kafane Starac Vujadin i vidim parkiran Peugeot bicikl sa bisagama i francuskom zastavom i sedi neki klinac, onako ličio mi je kao na sina Andy Warhola, i jede nešto čorbasto, na primer. I ja stanem, priđem mu, pitan ga odakle, on kaže da je iz Pariza, gde ideš, ide za Grčku biciklom na more. Ili imaš da ja spavaš? Nemam. I ja ga odvedem kod mene kuđe, on ostane 3-4 dana kod mene, ono, provedemo ga kroz grad, vodimo ga na koncerte. Prosto ta vrsta prepoznavanja, podkulturnog prepoznavanja, i to ono što ja mogu ti kažem o hipi pokretu. Nisam ja bio ništa nešto preterano politički angažovan, nego je više bio taj moment
ljudi koji sličnu muziku slušaju, slične knjige čitaju i nekako taj kulturni profil se poklapa. Da. Ako slušamo istu muziku, nismo stranci. Da, pa ja sam to isto ono odavno provalio, kao toliko ti imaš brzo prepoznavanje s nekim ko dolazi iz, ne znam, kapitalističke kulture, a ti kao iz kao komunističke zemlje, i kad počnete da pričate o Clash, Stranglersima, Pistolsima, odjedan put će se jasnije. Prepoznavanje vrlo brzo. Ali kažeš da si imao odboj prema panku kada si se priput susreo sa njime. Kako ti je to izgledalo? Grozno mi izgledalo. To je bilo ono negacija svega onoga na čemu sam ja odrastao. A odrastao sam na Dorsima, Crosby, Stills, Nash & Young, Supertramp, Pink Floyd i akustičarska scena, Cat Stevens i tako dalje. I odjedan put ovi, ta estetika ružnog je morala meni da procesuiram da bih ušao u priču. Da, dakle, imala je tu vrednost šoka ogromnu u startu koja... Strašujuće. Pazi, ja mogla da bude neka 77. godina i u Zagrebu sam, vodili me u diskoteku u kojoj se puštao celo veče punk. I ja se vratim u Beograd i napišem neki grozan tekst protiv punka koji, srećom, moj urednik nije objavio. Inače bi to sad ostalo negdje u nekom... Vidi ovog idiota kako nije prepoznao. Da. Ali znaš šta, vreme nas... Demantuje. Demantuje u mnogim stvarima i zaista je teško, neću da kažem nemoguće, ali posle bitke svi su generali, znaš, i danas svi će da se kunu da su ovo ili ono, ali u trenutku kada se dešavalo, mali broj ljudi je zapravo bio, o čemu god da govorimo, deo tog nekog pokreta. Zaista je jako mali broj tih progresivnih, kako ih u marketingu zovu, early adopters, koji zapravo krenu, ali se i među njima pokaže veliki broj isto da je to i ovako i onako potrebno vreme, da se stvari slegnu i da one prođu taj prvi prsten, da dođu do drugog prstena ljudi, posebno ukoliko si već pripadao negde pre toga, znaš, i da razumeš i da se pomiriš sa tom promenom. Prosto je promena, nepoznato je, novo je, drugačije je. Ali se pravo pitanje postavlja, ta vrednost šoka koju je punk imao u tom trenutku, čini mi se da u savremenom društvu ta vrsta punka ne postoji odavno. To je sve normatizovano i razvodnjeno i besmisleno. Ali potreba da se šokira publika je ostao. Znači, to su na dve ključne vrednosti danas da bi prodao nešto, su ti takozvani entertainment value i shock value, jel te? Znači, vrednost zabave i vrednost šoka. Ali način na koji pokušavaju da šokiraju, čini mi se da odstupa značajno od onoga što je punk u tom trenutku bio. Da, naravno. Znači, da to zapravo nema nikakvu ideologiju iza toga, nikakvu ideju za konkretno, osim šoka samog za sebe. Da. I da samim tim gubi svaku moguću vrednost i ulazi u spektar nečega što je ono prizemno, vulgarno, ovako ili onako. E sad, u tragu toga, kao neko ko je hroničar vremena, jel te, u jednom tako širokom i bogatom svetu kao što je na rock'n'roll, ajde, ja bih stavio tu i punk u velikoj meri, šta je rock'n'roll danas? Ništa, proizvod. Ovo što sam ti malo pre rekao, prosto brza konzumacija i prelaženje na sledeće zadovoljavanje potrebe. Zaista, mislim da ono, kad se pojavio film Kako je propao rock'n'roll krajem 80-ih godina, koji su radili moji drugari, ja sam bio pozvano, kako ste pretenciozni, ono, imate provokativnu rečenicu za naziv filma koja nije tačna. Da. Ispostavilo se da je tačna. Samo što su takođe oni malo imali bržu viziju nekom i drugo. Ja sam, naravno, kao neko ko je odrastao na rock'n'rollu i ko je od njega u krajnjoj liniji živi, sve prosto pokušavao da ne vidim to. Kao što sam pokušavao da ne vidim da će se raspasti Jugoslavija. Da. I bio uveren maltene do proleća 91. godine da će to sve ili da bude kao Čehoslovačka, pa se raziđemo, svako svoj novčanik u džep i nastavimo da komuniciramo. E, tako nisam htio sebi da priznam da je rock'n'roll umro. I to je opet izgleda potpuno prirodan put. Da. A što se panka tiče?
Nema ga odavno. Znaš, punk je jako brzo postao modni detalj. U tom smislu, da, to je ono što se mi zezamo stalno, kažemo, ovaj, Ramones majica u Zari košta 1000 dinara, tako da, a Rolling Stones u H&M-u, znaš, tako da, toliko o tome. I tu se vraćamo na ono što si malo prepominjao, prepoznavanje. Znači, ako slušamo, dakle, i ja sam poslednji izdanak, čini mi se, te analogne generacije, gde ako vidim nekoga sa nekom majicom benda, mislim da to među metalcima i dalje postoji, eventualno, ali ono, ako vidim nekoga sa nekom majicom benda, mi smo automatski prijatelji. Iako se ne poznamo, prvo, ekstremno retko naći nekoga koja ima majicu ono, iz sfera muzike koju smo mi slušali u to vreme. Druga stvar, teško je uopšte naći majicu. Čak i da slušaš tu muziku, nije to bilo tako jednostavno u to vreme. Čini se da imaš, je značilo se ti uložio trud. Statusni simbol je bio. Statusni simbol, da. I Ambrozić je jako lepo govorio o tome o nekom, pre nekoliko godina u jednom tekstu Vremenu, za koji piše s vremena na vreme, kako su zapravo društvene mreže izmenile jednu ključnu stvar u tački identiteta koji nam je muzika davala. Ono što su bili frontmeni bendova koji su komunicirali naše sisteme vrednosti, samim tim smo se kroz njih taj sistem vrednosti te bendove van muzike same identifikovali i prepoznavali. Društvene mreže su nam svima dale glas. Sad svako može da online, čao, ne trebaš mi, nisi mi više potreban ti da mi kažeš da služiš kao megafon za ono što ja mislim. Mogu sad sam to da radim. I njihova uloga i kaže sa rođenjem ono društvenih mreža zapravo tih ranih 2000-ih je potpuno splasnula i oni više nemaju tu vrednost. I onda se postavlja pitanje šta su ono oslonci zapravo bendova koji pokušavaju da prenesu neku vrstu vrednosti, angažovanosti ili čega god kroz svoj zvuk od ranih 2000-ih na ovamo danas. Pa ja bih rekao da je to ovo do it yourself scena. Dakle, ovi mali bendovi koji sviraju po klubovima, koji imaju taj, da kažemo, kombinaciju hippie-punk, koji se strpaju u kombi, govorimo o svetskim bendovima, mislim, o bendovima iz svih mogućih zemalja, i koji ono, krenu na no budget turneju i idu od grada do grada, naravno, svi su povezani, znaju se, i sviraju otprilike za dnevnice i hranu, i pronose tu neku ideju da rock'n'roll nije jurnjava za profitom. Da. Ne znači da oni ne sanjaju neku ozbiljniju karijeru, ali su dovoljno posvećeni tome. Da. Znaš, meni je jako bio zanimljiv taj dokumentarni film koji mislim da se baš zove Do It Yourself, koji su neki Holanđani radili o toj sceni i između ostalog su razgovarali i sa Borisom iz Repetitora. I zahvaljujući tom filmu, Boris, to jest Repetitor, su pozvani na neki festival u Kini i na neki festival u Moskvi. Da, sećam se, to je bilo preno 6-7 godina, primjer, tako nešto je bilo, da. I dakle, taj duh rock'n'rolla ili punka sa stavom, čini mi se da postoji samo u toj sceni, koja je potpuno ispod radara. Da. E sad, šta znači ispod radara u tom smislu? Znaš, da li je to tržišni parametar ili je kulturološki parametar? Kulturološki, naravno. Da. Znaš, i opet se vraćamo na ono kako kroz šumu interneta doći do ljudi kojima možeš da budeš zanimljiv. Da. Dakle, i to je ispod radara, jer su svi zagušeni informacijama. Onda, nažalost, dakle, muzička kritika ne postoji više, umrla je. Ima bukvalno nas nekoliko koji još uvek pišemo. I jedna od dobrih, bitnih stvari za vezano za muzičku kritiku je bila ta što je ukazivao ljudima na nešto što autor, pisac misli da je dobro ili misli da ne valja. Mm. I takođe imali smo tu neku ulogu vodiča, nekog ko sugeriše. Mm. Ja sam relativno skoro postao član Facebooka i mnogo mi se sviđa kad Žikica Simić napiše
impresije sa nekog koncerta na kome je bio ili nekog filma koje je gledao ili knjige koje je pročitao. Da, da. I meni je moj vodič Žikica Simić i dalje. Da. Žikica Simić, Skoča isto, napiše često, da. Ja volim da poslušam i Mijehura Ubicu, on na Mixcloudu ima, sporadično objavljuje, kad elektronska muzika, volim Digi Brku da poslušam i tako. Ima i dalje ljudi koje, ovaj, nisam dugo slušao Pajsora, Paju, koja je sa SKC, on ima tu emisiju Sunce, gde samo domaću scenu ono napravi na Mixcloudu, pa šibne. Ja sam bio na svim tim mailing listama, tim, to je sad ponovo popularno, ti newsletteri. Ovaj, ja sam to obožavao da slušam, zato što sam shvatio, baš ono što smo pričali negde na početku, u jednom trenutku izgubio sam korak i potrebna mi je osoba koja usisava sve to, pravi selekciju, filteriše i daje mi ono nedeljnu dozu onoga što misli da je kvalitetno na muzičkoj sceni. Kao što onih ranijih godina, ja mislim da to više ne postoji, ti dođeš u Pariz, London, ne znam, Stockholm, i prvo što uradiš, odeš u turističku agenciju i tražiš kulturni vodič za tu nedelju. Da. U Londonu je to bio Time Out i ono, vidim sve svirke, filmove, pozorište i napraviš izbor. Da. E, naravno da postoje sajtovi koji, ovaj, koji to danas rade, ali isto treba doći do njih i treba znati koji su pouzdani, zato što ima, šuma je ovog izražavanja, što si ti malo rekao, svi su postali govornici generacije. Tako je, kada svi govore u glas, onda, onda se niko ne čuje. Niko se ne čuje, da. Ali, izvini, samo sam se setio, to sam relativno skoro od Dragana Kremera čuo kako je neko izjavio liku iz kraja, koji je jako aktivan na društvenim mrežama, i rekao mu je, pre interneta, samo bi tvoja najbliža rodbina znala kakav si glupak. Da, ima i toga. Jeste, ima i toga, ima i toga. Internet je u tim nekim aspektima razotkrio mnoge Boga ljude. Boga bi, nudizam. Čuži, sad kad si pomenuo Time Out magazin, jel se sećaš da je jedno kratko vreme Time Out postojao i ovde u Beogradu? Da, ja sam pisao za nekoliko brojeva tom Time Outu sve vremeno. To su isto te neke rane 2000-te. Tako je. Znaš, i ovaj, ali vidiš, pomenu si kritiku. To je jedan fenomen koji mi je fascinantan. Divio sam se i dan danas. Ima joj John Doran, na primjer, njega volim da čitam sve na vreme i tako dalje. Kad ljudi koji pišu dobro o muzici. Ovaj, i pokušam da formulišem misao. Ono što je meni najfascinantnije kod muzičke kritike, kada je čitaš na tim razvijenim tržištima. Vidim da se brineš da me ne uvrediš. Neću da te, ne da te uvredim, nego hoću da definišem ono što mislim da je jedan od problema ključnih ovde. Jeste što je muzička kritika bila iskrena u tom pogledu. Znači, ako nekom misli da album ne valja, ili šta god da ne valja, ili da je nešto ovako, prosto ne nužno da ne valja, ali to ono, kritički osvrt na stvari, jel te, ovo su slabosti, ovo su mane, ovo su prednosti, ovo su vrline, jel tako? Dopada mi se sloboda da to kažu. A ovde mi se oduvek činilo, dok je taj nešto, to malo te neke muzičke kritike koja je postojala, u koju sam se ja kao sanjao da ću ja da uđem u to i da ću ja sad nešto da tu kao pišem neku kritiku, i pokušavao sam, ali na prvi pokušaj da kažeš nešto, mnogo mi je lakše bilo kažem nešto negativno o stranom albumu, o stranom bendu, jer ako kažemo domaćem, evo ih kucaju mi na vrata. Naravno. Znaš, i ta autocenzura u koju ti zapravo automatski upadaš, jer se plašiš šta će ko ti kaže, jer mi imamo tu neku, kako bi to plemenska organizovanja, negativne selekcije, ne znam, svi smo nekako, svi se znamo. Znaš, i sad, koliko si se ti sa time suočavao? Ma naravno da sam se tako suočavao. Ja sam imao situacije da kad neki muzičari sa kojima si tokom godina ostvario kontakt, viđamo se po žurkama, koncertima i tako dalje, i onda snimi ploču koja je potpuno bez veze, ja sam pribegavao varijanti da ignorišem, da to ne postoji. Da. Jer znam koliko smo svi sujetni, koliko smo svi uvredljivi kad neko procenjuje naš rad, i kao bi u fazonu, nek me ova čaša mimo iđe. Ali ja sam generalno voleo mnogo više da pišem o muzici za koju mislim da je kvalitetna. I da je na neki način promovišem to, da prosto dođe do što više ljudi. A te negativne kritike sam pisao samo kad je nešto mnogo loše. Da. I prosto ne možeš da oćutiš. Ili
i u varijanti kada neko zaista emituje loše poruke, lošu energiju. Da. Znači, da. Ja sam pre neki dan pisao, imam kolumnu u slovenačkim jednim novinama koja se zove Razglednica iz prestolnice. I onda sam, pošto pišem jedan put u 6 nedelja, jer iz svake bivše Jugoslovenske republike imaju ponekog. I onda sam se bavio ovim fenomenom Dine Merlina. A, da. E, nisam ispratio, video sam nešto sporadično da se opet nešto bune, pošto to bilo prošli put kad moj koncert bio ovde. I pretprošli put, i on je bio 2011. Neki prvi put. Kad je bio, prvi put 2011. Tko da, to? Da. Tad sam video to u areni nešto bilo i sad vidim da se opet ponavlja ista stvar. Da. Okej. Okay. Ovaj, ali ajde da ti ispričam vic jedan. Ajde. Taj iz 2011. godine, dakle Dino Merlin je napravio fenomen, mislim da je prvi bio koji je prodao 3 arene. Kasnije Zdravko Čolić napravio ovaj rekord koji još uvijek nije oboren, dakle 6 arena je prodao, ali vic glasi, posle tih Merlinovih koncerata ispecaju u Srbiji i upecaju zlatnog Dinu Merline. On kaže, ako me pustite, ispunit ću vam 3 arene. Sad ja volim naravno te viceve koji idu kontra mainstream mržnje, da. Ali hoću da kažem, i dakle za ovu slovenačku novinu sam pisao o ovom ponovo, kako je moguće 2023. godine. Te ljude niko ne tera da idu, da stoje u redu, da kupe kartu za Dinu Merlina. To što ja mislim o njegovoj muzici u ovom trenutku je potpuno nebitno. Da. Ali sam čin zabranjivanja po sebi je pogrešan. Tako je, da. S jedne strane, opet čini ogromnu uslugu Dini Merlinu, jer se sad svi mediji bave njim. Sad nema šanse da neko ko je možda moglo da promakne da će onda svira, a sklon je toj muzici, da ne reaguje, da ne ode. I kad je onaj gradonačelnik Pule prošlog proleća zabranio koncert Kebe, Ane Bekute i ne znam koga još, ja sam negde napisao kao da sam ja na mestu Dragana Kojića Kebe, ja bih gradonačelniku poslao 100 evra. Da. I zahvalio mu se, jer svi mediji u bivšoj Jugoslaviji su pričali o tom događaju. Mm. Tako da, ovo što su svi malo prespomenuo i te zabrane i kontraefekat, i to, a drugo i rađaju inat. I, ovaj, a mi smo, jel da, kao što znamo, svi odrasli na inatu. Da, to jeste. I u ovom društvu sada, kada je poverenje u medije najniže, ja mislim, od koliko medije postoje, praktično nepostojeće, potpunosti urušeno, mi se nalazimo u jednoj situaciji gde čini mi se, s jedne strane, ne smemo da zabranjujemo ništa, moramo svemu da damo glas, prosto s druge strane da bismo videli da to nešto postoji. Znaš. Ali isto tako je problem i taj algoritam prokleti koji, ono, znaš, kad se uključiš u jedan tok, on te uvusisate i pitanje šta će od tebe da bude kroz neko vreme. Kako mi zapravo da imamo konstantno sučeljavanje mišljenja. I čini mi se da tu kritika zapravo važna. I ono što je meni bilo fascinantno jeste, ok, ovo što ti kažeš, izbjegneš da pišeš, na primjer, o tom bendu s kojim si ostvario neku vrstu... Da, ali tu pričamo samo o estetici, da kažem. Da je taj bend sa kojim sam ostvario neku saradnju, prijateljstvo, ovako, onako, krene da promoviše ljudske stavove protiv kojih sam ja. Da. Nema šanse da ne bi pisao o tom. Jasno. Da. A i kako tebi onda izgleda... da li si ti uopšte to primetio, pretpostavljam da jesi, ali 90. godina je taj nacionalizam, ono, radikalni, u muziku ušao ogromnim koracima. Ovaj, sa rođenjem skinhead kulture, koja je bila daleko od onoga što bi, znaš, trebalo bude, način na koji ona je interpretirana ovde, i neverovatno je da je jedna nešto što bi svuda niša u suštini postao mainstream. Posebno ona druga polovina 90-ih, ona 96-a, 7-a, i kada je mali Dušan Jovanović ubijen u Beogradskoj ulici, i kasnije 90-ih, gdje je Maksimović glumac, i tako da u tom periodu. Ja znam po sebi, kao nekoga koja je ljubitelj muzike, na, to više nije bilo bitno koja je muzika, ne toliko. Ali bili su svuda. Da, naravno. Znaš, i ne znam bend koji se javno ograđivao od toga, znaš, ko dođe na binu i kaže, ali sad svi vi kao, znaš, napolje, šta znam, kao što je umelo da budu nekim hardcore i punk koncertima.
Znaš, kako je tebi izgledao taj fenomen tom periodu? Da, sad razmišljam koji su bendovi jasno iskazivali svoj stav. Mislim, imaš bendove, naravno, 90. godina koji su jasno bili protiv Miloševića. Ali, mnogi su bili protiv Miloševića, da, to nije... Da, znaš, i vrlo eksplicitno. Vrlo eksplicitno, u tome su negde bili ujedinjeni i ovi i oni. Znaš, nije bilo baš pro Milošević bendova, to ne znam da li postoji jedan, ono... Možda na estradi ovoj nekoj estradi, je to da, bilo, ali... Da, dobro, to ne računamo. To ne računamo, da. To nije naš deo priče. Pa ta količina, dakle, kreiranja mržnje tokom 90. godina, naravno da je jako se brzo primila među mladima. I sad ako pričamo o onoj takozvanoj dizelaškoj kulturi, ona je bila agresivna. Ona je bila za tu dečurliju koja je pokušavala da nađe svoj identitet, svaki bend koji je makar po imidžu vukao malo na skin punk, na nešto što bi moglo da bude desno, na nešto što bi u određenim stihovima samo moglo da ima taj efekat, je njima bio ono, klik za reagovanje. Ja ću ti ispričati događaj iz neke 94. 5. godine, na primjer. Bio sam na nekoj promociji u toku dana, na primjer popio dva viskija, vozim, zaustavljaju me kod Kalenićeve pijace policajac, neki mlad, i ja se mislim, ja sad ako me treba da tera da duvam, ono, garant imam 0,6, a tad je smelo 0,5. Mislim da je dalje 0,5? 0,3. I sad ja izlazim, on mi traži dokumenta, uzima, gleda mi ono ličnu kartu i vozačku, i u tom trenutku iz ulice pored u nekom BMW-u neka dva džibera s full gasom onako ulaze, a nemaju prednost. I on istog trenutka ono skače da ih zakoči, zaustavi, i oni staju i ovaj suvozač kaže, mrš u pičku materinu, i ode. I ovaj jadnik onako posramljen se okreće prema meni, vraća mi moja dokumenta i kaže, nastavite gospodine. Hoću da kažem, taj isti suvozač je na koncertima sve što je prepoznavao kao nešto što je protiv čega je on, ako je išao na koncerte, nije ni važno, ali tu agresiju i tu slobodu da tako nešto uradi. Mi danas imamo onog džibera u Lamborghiniju, mi imamo ovog kuma na kokainu koji se zabio u auto nekog nedužnog lika. Dakle, decenijama se neguje tako nešto. Ovi današnji klinci agresivni, njihovi roditelji, njihovi očevi su bili dizelaši 90. godina. Oni su odrastali u atmosferi mržnje. To je u kući gajano. I onda potpuno ništa mi nije nelogično ako su roditelji tih koji su ubili malog Jovanovića. Da. Ako su u kući širili takvu vrstu ideje, to je danas još više. Da, znaš, opet, mislim, ispod jabuke orah ne pada svakako, ali čini mi se da je možda jedna stvar kompleksnija od toga, jer ta nemaština opšta koja je postojala u to vreme, mislim i danas je u velikoj meri, ali ona je baš bila, to ono, zaboravljava mi kako je to nemaština bila i kako je to borba za svako parče hleba bilo, je oduzimala roditeljima vreme sa decom. Morali su da se ono snalaze kako znaju i umeju na ovaj način, jedan su deca bila prepuštana ulici po znacima navoda, ali ono tim vršnjačkim grupama u kojima su se nalazili. Ja se sećam i sam, ja ono, mislim, drugačije vreme danas značajno, ali izađem iz kuće, ne znam kad dođem kući, niko ne zna gde sam, niko ne zna šta radim, nema mobilnih telefona, nema interneta, da, i da, to je nekako bilo tako. Toliko toga se dešavalo u tim godinama, u stvari o kojima, ne znam, moja majka ništa nije znala. I to je tako, to je prosto bila činjenično stanje. Neumoljivo vreme, da. Ali hoću da kažem koliko se prelilo do dana današnjeg, zato što ta deca koja su tako odrastala su danas roditelji. Da. I oni taj model ponavljaju. S druge strane, ono što meni nedostaje, jeste da ljudi poput tebe prostoje u javnom prostoru više. U ovom slučaju bi to, recimo, bio internet. Kažeš, skoro si se prijavio na Facebook, ali bih volio da te čujem i viđem u nekim od ovakvih, poput ovih formata, naš modernijim, savremenijim, jer ono što od uvek nedostajalo ljudima koji se bave, koji govore o muzici, koji nužno nisu muzičari,
ali se bave muzikom na različite načine i koji mislim da su nužni element kulture, zato što na toj pokretnoj traci ono od nekog autora koji je nešto kreirao do konačne konzument. Publike koji konzumira to, postoji niz nekih stvari koje moraju da se dese da bismo imali zdravo tržište. A zdravo tržište znači zdrava kultura. Zdrava kultura znači bolja budućnost. Nekako bi to trebalo bude. Muzička kritika, muzički promoteri, festivali, koncerti, prateći elementi koji idu u svoku kulturu, subkulturu, mainstream kulturu. Jednostavno ti elementi između ta dva su nekako nestali. Nestali su. Ti mehanizmi između su nestali. I čini mi se da ljudi poput, kod govorim recimo o muzičkoj kritici konkretno, su ljudi koji bi pre svega svojim imenom i prezimenom trebalo da nose nekakvu vrstu autoriteta. Nekakvu vrstu iskustva kojim daje kredibilitet da govore o nečemu. Nailazim ja zaista na nasumične stranice po internetu, neko podeli, pa ja vidim, neko mi prosledi, pa ja pročitam. I bude tu genijalnih stvari, bude tu zabavnih stvari, bude tu ono mimova i svega i bude stvarno ono, ljudi umeju na internetu, budu genijalni, nije uopšte sporno. Ali ono što svima njima negde fali je nešto što im samo vreme može dati. Ako nastave to da rade i nastave i rade i rade i rade i rade, 15-20 godina će tek da kapitalizuju na tome. Ono, sazreće to tako da će već kreirati armiju ono, generacijsku koja je odrasla i koja njih posmatra kao neku vrstu svetionika. A čini mi se da smo kreirali diskontinuitet u tome. Pa, dakle, muzička kritika je umrla kao i razne druge stvari, ali pazi, ogromna je razlika između onoga kako smo mi odrastali, sticali iskustvo i, da kažem, kredibilitet. Da. Jer je postojao jedan profesionalni odnos. Ti napišeš tekst ili uradiš radijsku emisiju i dobiješ neku kintu za to. Nikada to nisu bile neke naročite pare. Ali smo mi veoma srećni što uopšte možemo tako nešto da radimo, smo maksimalno uživali u tome, i B, što možemo od toga da živimo. Danas novac u tom segmentu ovoga što si ti nabrojao, ljudi koji pišu i reaguju, tako kažem, na internetu, gotovo da ne postoji. I kako da ti stekneš kontinuitet i iskustvo ako nisi plaćen za to. Da. Radiš nešto drugo, a ovo se igraš uveče. Onda to nije, to jasno, nije da. Posao. Ali mislim da bi moglo da postoji. Ono, sad, znaš, samo me zanima, znaš, koliko, znaš, da li bi ti recimo radio neki format, ono, na primjer, podcast ili nešto tako koji bi se bavio? Kao sad pa mene to vrlo često pitaju. Da. A meni radio emisija jako nedostaje. Pa ovo je radijski format u suštini. Da, naravno. Poslednji put kad sam se radio na radio, to je bilo na B92, Toma Grujić i ja smo imali tu emisiju Jubox, u kojoj sam ja maksimalno uživao, jer mi je davala mogućnost da pričam o najrazličitijim događajima, informacijama, anegdotama i tako dalje. I radio bih, kratko rečeno, da, jedino što ja ne bih mogao ovako dugačke formate kod ti da radim, ja bih se umorio. Nema veze, ne mora, znači, možemo da imamo, ali pazi, kraći su dobri za algoritam, znači, bolju će gledanost imati. Bolju će gledanost imati. Može Google manje reklama da plasira, ali može više ljudi da gleda, znaš, tako da onu jednu reklamu će da vide više, mnogo ljudi. Znaš, zato što čini mi se da je to zaista dok takve stvari ne počnu da se dešavaju, mislim da nećemo imati vidim da je počela se dešava promjena recimo na sceni, da neka lova je ušla i da sada nije toliko bezizlazna situacija kao ranije. Dakle, može se desiti da ono 3-4 benda, na primjer, se okupe i prodaju mali klub Doma omladine i da svi uzmu po neku kintu. Nije to nikakva posebna kinta, mogu da odu na večeru. Sa održavanje. Ali uzeli su neku kintu, došla je neka publika. I to pritom govorimo o najobskurnijoj mogućoj muzici koju možda zamisliš. Dakle, ima ono, internet nam je doneo to, jer je sada sve na klik udaljeno, klinci su ono pipcima online koliko hoćeš i razvija se ta scena na način na koji je nije bilo ranije, ono, u tom nekom
praznom prostoru između ono 90-ih kada je bilo tog bunta i pre nego što se rodilo ovo sada. I ono kad su još umrli nosači zvuka, kada je postala digitalija, kad su izdavači pukli načisto, pa onda sami ti muzički časopisi i sve ostalo, to je baš bio jedan onako jeziv period za celokupnu industriju. Mjehur ubica. Da, mjehur ubica to. Ovaj, sada se u jednoj meri dešava, ali sada se vratio malo na tvoju rock enciklopediju. Koji su parametri? Misliš, kako sam odlučivao ko da bude u knjizi? Ko da bude ili ko da ne bude. I znam da si pričao i o tome da postoje neki bendovi koje više nisu u enciklopediji. Zanemarljivo malo. Ali kao šta je parametar? Šta su, ili imaš neki spisak parametara? Pa, dakle, ja, naravno da mi je bilo veoma teško kad sam krenuo da pravim knjigu da odredim kriterijum. I negde sam se držao toga da bend mora da ima i znanje. Mm-hmm. Makar jedan single. Ali, bendovi iz ranih 60-ih godina, kad je bilo veoma teško doći do tog jednog singla, imam bendove, dakle, koji ništa nisu objavili. Naprimer, grupa Dinamit iz Osijeka, u kojoj je bio Dado Topić i Josip Boček i Kićo Slabinac, i oni su neki od ključnih bendova tog perioda. Dakle, taj kriterijum nije važio za rane 60-te. Pored izdanja, bilo mi je bitno da je taj bend u momentu aktivnog delovanja medijski bio primećen, da je postojao bukvalno ono i na radiju i u novinama. Treće je, dakle, treći nije bio obavezan, ali je bio vrlo koristan, da je u pitanju bend koji možda je nisko tiražan i nije ga bilo mnogo u medijima, ali je na određeni način uticao na muzičare kasnije. Tako su mi se pojavili u bendu neki od, recimo, slovenačkih malo poznatih punk sastava, koji jesu izvršili uticaj na kasnije generacije, što opet saznaješ iz intervjua muzičara koji su dolazili. Tako sam se tu, otprilike tu, kretao. I naravno, ako je neko mnogo popularan, bez obzira što ja njegovu muziku prezirem, to nije bitno. Dakle, mora da bude u knjizi, jer ja ne pišem knjigu u kojoj iznosim svoj muzički ukus. Da. Nego se bavim događajima u jednoj zemlji. Koliko ti je teško da ostaneš objektivno u tim tradicijama? Veoma. Znaš koliko puta sam se lupo po ruci, kao nemoj, ne moraš. Jel napišeš ono šta iskreno misliš i onda obrišeš pa napišeš još drugo? Ne obrišem, nego stavim, imam fajl za to. Imaš folder, imaš poseban folder, ovo je Eurock enciklopedija, ovo je Eurock enciklopedija, ovo je šta stvarno mislim o nekim. Ovo sam se ja malo igrao. Da. Ovaj... Kako određuješ te parametre za bendove mlađe generacije? Teško, jako. To je mnogo teže, zato što, znaš, ono, hiljadu puta smo rekli, najbolji rok kritičar je vreme. Mm. I zaista mi se desilo za neke sastave da ih nisam prepoznao na vreme, ili sam neke stavio u knjigu od kojih nije bilo ništa. Mm. A i ono malo što su radili nije ostavilo nikakvog traga. Da. Tipa, dakle, rekao sam ti, 2001. godine spomenuli smo, izašlo prvo dopunjeno izdanje enciklopedije i mene Nikola Vranković predloži mi, njemu je tad izašla prva knjiga poezije, da idemo da održimo zajedničko veče, promociju u, na primjer, Rumi, Šidu ili tako nekako. I dođe po mene kolima, ja sedam, na zadnjem sedištu sedi neka tiha devojka koja je onako malo neprijateljska prema meni, meni nije jasno ništa. Ispostavlja se da je to Maja iz jedva tek formirane grupe E-Play. Mm. I kasnije su oni počeli polako da razvijaju karijeru i mene zove neki urednik nekog koncertnog programa iz zagrebačkog kluba da mu predložim neki bend iz Srbije neafirmisan da sviraju tamo. Ja predložim i Play, jer su mi se dopali. Dakle, ponavljam, njih u knjizi 2001. godine nema grupe i Play. Oni su se vratili sa svirke u Zagrebu, Maja na televiziji daje intervju,
priča o tome kako je bilo u Zagrebu i sad pitanje je kako je došlo do toga da idete tamo. I ona kaže, pa pošto je Pera Janjatović shvatio da je napravio veliku grešku što nas nije uvrstio u enciklopediju, iskupio se time što nas je preporučio da idemo u Zagreb. Ja ukapiram zašto ona bila rezervisana. Da. Ali prosto, znaš, ono, bend koji je tek jedno izdanje imao, ne možeš da znaš. A opet krivo ti je ako ne staviš. Na meni je recimo krivo što u ovoj enciklopediji iz 2016. godine nisam imao Kralja Čačka. Da. Ali on nije objavio ništa u tom trenutku. Ja sam ne naravno sada stavio u knjigu, ali sam mnogo više volao da imao bar jedno izdanje tada, da ga odmah ono, uvrstim u knjigu. Tako da prosto ako imaš neki kriterijum, trudiš se da ga poštuješ. Da, to je recimo u istoriji hip-hopa, a i generalno u istoriji muzike kod nas značajan recimo bio band Budweiser, koji isto nisu imali izdanje, ali su napravili ogroman, oni su imali snimljen, to je ono, kako se zove, master demo album su imali, ali se raspala Jugoslavija kada je trebalo izađen, to je bio Search and Enjoy u Zagrebu, čini mi se, i prosto to nikada nije izašlo, posle basista poginuo i... Mi smo ih imali na Omladinskom festivalu u Subotici i meni su delovali kao band koji će da napravi ozbiljnu karijeru. Da. Ali dobro, mnogo, mnogo kreativnih ljudi je ometeno ratom. Da, mnogo, mnogo faktora utiče zapravo na to što će sutra da bude. Ali recimo danas je također veoma zeznuto ispoštovati te kriterijume iz prostog razloga što koliko ih je popularno jer imaju YouTube singlove. Znači, stvorili su nekakav uticaj na scenu. Ali kako ti meriš tu scenu? Recimo, zanimljivo mi je da pre nekoliko godina kada sam se bavio u toku ovog istraživanja, sam pokušavao da svrstam negde ove nove muzičke formate, odnosno platforme za slušanje ili šta god, u nekako da ih pakujem u ono što su bili nekada klasični nosači zvuka. I imao sam strahovit problem. Pa da, i ja. Strahovit problem. Ja sam video da je Billboard počeo da uvrštava, koliko beše, 1500 pregleda kao jedan prodati album, ili tako nešto. Jel da? Drake je bio prvi muzičar koji je zapravo ušao na top listu zahvaljujući streamovima. Bez fizičkog izdanja. Čini mi se, možda grešim, ali mislim da sam u pravu. I da je o tome, recimo, Enemy pisao, Rolling Stone pisali su tom fenomenu i onda sam tad prvi put video parametar kao neki. Aha, 1500 pregleda, jedan prodati album. Znaš, i sad, i da na osnovu toga onda kada računaš preglede, ode on sa stotinama miliona pregleda na naš singlovima i način na koji zapravo sada singlovi žive zahvaljujući algoritmu. Jer ti objaviš pesmu, koliko god je dobra, ako ne ide spot uz nju, neće algoritam favorizovati. I onda ti moraš da ideš single spot, da objavljaš na taj način bez izdanja. I onda tebi na toj na tvojim parametrima to sad, znaš, malo remeti sliku. Pa dobro, slažem se, ali recimo Artan Lili to radi. Da. Znaš, ja sam sa Slačalom se čuo negde kraje maja, kao privodim kraju knjigu i pitan ga kad će da vam se pojavi to izdanje koje najavljujete, jel da, singlovima. I ispostavi se da to kao negde u slično vreme će izaći i enciklopedija i njihov album, i sad on meni teška srca da sve podatke u tom trenutku ne pozna čovjek o raznim gostovanjima. Da. Znaš, da ne pokvari priču, ali sam mu rekao kao, dok izađe knjiga, vi ćete to objaviti. Hoću da kažem, morao sam isto da smislim formulaciju, znaš, imao sam kad ono, pišem diskografiju benda na kraju, pa smo jedno vreme sam koristio sam izdat. Da. Kad neko sam o svom trošku, bez diskografske kuće, štampa disk koji pusti u prodaju ili prodaje na koncertima, ali postoji. Da. A onda sam uveo i internet izdanje. Da. Dakle, samo se pojavilo na internetu i ne postoji više, kao fizičko, ali je izdanje, moraš da ga računaš kao izdanje, zato što je prosto, jel da, 21. vek. Da, ali isto tako je teško sada računati i o uticajima. Zato što se trendovi toliko brzo smenjuju, da uticaj koji eksplodira u ovom trenutku i misliš ovo je tektonski poremećaj sveta, za 6 mjeseci niko ne pamti šta je bilo.
uvek je postojalo to, kao što su one, što smo pominjali ranije, One Hit Wonders. Postojali su. Da, ali je taj hit ostao hit. Tako je, da, da, ovde ga, ovde nije. Da, ovde nije, ovde, ovde se samo zapotonuo. Da. Oblivion. Da, da, to je da, kako se zove, Bluegrass Oblivion. Ovaj, e, i, i kako, znaš, a onda se tu oslanja još jedan faktor koji si pominjao, da li sa, sa kime si, sa kime ste hteli da pišete enciklopediju, pa su ti rekli, u ovom trenutku se puno stvari dešava dok mi napišemo, bit će zastarjeno. Nudili su meni i Kremeru, Kremeru, a da. Kremer je to zaključio. To zaključio. 80 i koje? Prve. 81. Kako se, šta bi 81. rekla za današnje vreme? Bilo bi jako zbunjena, kao što sam i ja zbunjen. Da, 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 to. I onda me zanima, naravno, kako će buduće iteracije ovaj, rock enciklopedije izgledati i da li imaš ideju u kom trenutku će ona biti zaključena? Da li imaš viziju o tome šta znači... Ne, ja imam nameru da je dopisujem do ovaj, trajno. Mm-hmm. Sad sam... Dakle, ja sam otišao u penziju pre godinu i po dana. Čestitam. I, hvala. I to jeste za čestitanje. Čestitam, čestitam. I sad mi pokazuje Zdenko Kolar, koji je inače moje godište, da su nama penzionerima ovi brižni gradski oci obezbedili besplatan prevoz u gradskom saobraćaju i da treba da odeš do opštine i na ličnu kartu i oni ti izdaju karticu na kojoj piše doživotna karta za autobus. I kao doživotna, to tako, kako bih rekao, da, da, ne zvuči dobro. Da, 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 da. Što ne piše trajna? Trajna, da, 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 da. E, tako ću ja trajno... Neograničena, na primjer. Na primjer. Na primjer, da, da. Ove, tako ću ja se igrati time ove, trajno. Jedino što sad upravo mora neko da me nauči ili ne sada za jednu godinu dana, na primjer, kako bi mogla da se, kad se rasproda ovaj tiraž, više neću štampati fizičko izdanje, nego ću ići na internet. Samo da vidim kako to može da se monetizuje, da se srpski izrazi. Nemoj sad da mi objašnjavaš ništa, neću da ti objašnjam, nego bih ja samo da postavim argument koji de ne slažem se sa time da treba da prestane da postoji fizička kopija. Pazi, ja ću se lako predomisliti. Da, ovaj, da, treba ući u digitalni prostor, svakako, apsolutno nemam ništa protiv toga, ali čini mi se da je digitalno izdanje, ovaj, pardon, da je štampano izdanje zaista važno. I posebno za ljude koje zanimaju takve teme, za ljude koje zanima da imaju takvu jednu knjigu, znaš, to ima svoje mesto na polici, ima svoj značaj, ima svoju vrednost. Ovakve knjige su odličan poklon. Između ostalog, da, ali, znaš, ovakve su knjige koje ja inače kupim sebi, pa ih imam, pa mi stoji, pa je to nešto što, posebno recimo ako bi postojali, postoje englesko izdanje, to bi recimo bilo zanimljivo. Znaš, da postoji izdanje na engleskom jeziku. Da, pričao sam, ja sam, kako bi se reklo, konsiljere XU Rock centra u Sarajevu, dakle, u okviru Doma mladih Skenderija su dobili, to jest iznajmili dosta veliki prostor i tu smo radili kraj prošle godine izložbu posvećenu jubileju albuma Odbrana i poslednji dan i napravili smo i izložbu vezanu za sarajevsku scenu od 82. do 92. I sad oni mene nagovaraju da uradimo enciklopediju na engleskom, pošto celu tu priču vodi dvoje Amerikanaca koji žive u Sarajevu i imaju nameru da ostanu tamo. I sad ja pokušavam da objasnim, ona se zove Valeri, da ja moram potpuno novu knjigu da napišem. Jer ja kad sam se obraćao našoj publici, dosta toga sam podrazumevao. Da. A ovo bi bila otprilike deskriptivna enciklopedija u kojoj bi se upravo ono što si ih ti malo pre rekao, društveni okvir, istorijski moment kad je, pa tu sad kod bitnih bendova kao što su, ne znam, Riblja čorba, Bijelo dugme, da. Bajagat, i moraš da objasniš
ceo opa segment i ovaj politički i praćenje duha vremena i tako dalje. Dakle, druga je priča. Znaš, da, ja sam pre... ali svjestan koliko bi to bila značajna knjiga? Pa ne znam više, nisam... To bi bila vrlo značajna knjiga. I to ne samo na engleskom jeziku. Na engleskom jeziku je važno da postoji takva knjiga zato što bi nas onda stavila u međunarodni kontekst. Stavila bi nas u kontekst one evropske i svetske muzičke scene. U kontekst paralelni istorije i svega, što je beskreno važno, što za ljude koji proučavaju savremeno istorijske tokove, ono 20. vek, šta god, ovo je još jedan vrlo značajan segment razumevanja vremena i razumevanja ono, vremena i mesta. A, i ljudi, društava i dinamike društvenih i političkih i različitih odnosa, mislim da je neprocenjive vrednosti. Ali neprocenjive vrednosti za nas same isto. Jer mnogi ljudi imaju kolokvijalna znanja o tome, ali kada vi, ili prosto posmatraš ovaj period ovako, ali kad ti to sve neko stavi na jedno mesto, pa onda prođeš u jednom dahu kroz sve to, dobiješ jednu potpuno drugačiju sliku. Meni se vrlo često javljaju studenti, novinari iz celog sveta, koji kad krenu da se bave ovim prostorom ovde po najrazličitijim temama i onda stignu u Beograd ili mi pišu pre toga ili mi traže neki savjet i obično je rečenica kao šta god u internetu otkuca vezano za jugoslovenski rock'n'roll izlazi vaše ime. Da. Pa bih vas zamolio ili zamolila ako biste i tako dalje. I tako se pre jedno 5-6 godina mi se javlja Barry iz Londona da hoće da piše knjigu o jugoslovenskom panku. I da dolazi za dve nedelje u Beograd i da li možemo da se vidimo. I mi se nađemo, ispostavi se da je on negde mojih godina i ja kažem, kako? Odakle ti ta ideja? I sad on kaže da je svirao u jednom malo litražnom punk bandu u engleskom koji se zvao The Mob. I oni su prestali da rade, na primer, u prvoj polovini 80-ih godina, on se bavi potpuno nekim drugim poslom, ali mu je palo na pamet da napravi, na primer, Facebook stranu tog svog pokojnog benda. I onda mu se jave ljudi sa prostora bivše Jugoslavije kao vi ste nama heroji, mi obožavamo vaš bend. On je šokiran potpuno. Jer je vaša pesma bila veliki hit u Jugoslaviji. Ispostavlja se da su Kud idioti obradili njihovu pesmu koja se pojavila na nekoj kompilaciji koja je bila značajna. To nije mjesto za nas, je Sale Beruda prepevao. I sad on odjedanput ne da saznaje da je u Jugoslaviji postojao punk, nego da je njegova pesma doživela određeni uspeh i počinje da kopa. I da je bila obrađena. Tako je. Da, da se pevala na koncertima. I uglavnom je njega to povuklo, on je na nekom okruglom stolu u Londonu pričao o celom tom svom saznanju, prišao mu je frajer iz izdavačke kuće i rekao ja ću da te angažujem da napišeš knjigu. I onda on krenuo da putuje po ovim prostorima, intervjuisao je mnogo ljudi, knjiga je izašla prvo kao internet izdanje, a pre par meseci je izašla i kao fizičko izdanje, na engleskom jeziku naravno. O panku u Jugoslaviji. Tako je. Kako se zove ta knjiga? Setit ću se kad prestanem da razmišljam. Titus, ne. Ja mislim In a Search for Titus Punk. In a Search for Titus Punk. Pogledaj, Marija. Sad će Marija pronađe, da vidimo. I sad ja sam imao, između ostalog sam mu pričao, opet, ja sam, jel da, veoma sklon anegdotama, onu priču, ne znam da li je znaš, Nirvana je trebala da svira u jesen 91. godine u Ljubljani. Mm-hmm. I u zadnji čas njihovi menadžeri utripuju da je rat u Ljubljani i prebace koncert u selo Muđa, pored Trsta. I sad ima snimak na internetu, samo audio, gde onako pulsira, čuješ publiku, a pritom u publici su Slovenci i Hrvati. Pretežno. I krene graja kad je bend izašao na binu i Kris Novoselić koji priđe mikrofon i kaže dobro večer, mi smo Bijelo dugme. I kreće smijurije u publici i sve. I sad ja to Bariju ispričam i on mi se javlja par meseci kasnije kako je probao da utvrdi gde su svirali u tom selu i ustupio je u kontakt sa gradonačelnicom
selo načelnicom. Da. Mislim, nije selo, to je gradić. Mislim, da, to, možda bi to je opštinski neki. Naprimer. Da. I ovaj, ispostavlja se da ona bila na tom koncertu, wow. Da je tad bila klinka, a da je njen ćale tada bio gradonačelnik i da je njen ćale omogućio taj koncert u prostorijama Komunističke partije Italije. Wow! I wow. Kao, to mu je sve super za knjigu. Pa da, to su fascinantni, pa fascinante da. Stvari. I zanimljivo je zato što ljudi poput vas su ljudi koji čuvaju te stvari od zaborava. I one imaju ogromnu vrednost sutra kada se neko bude izučavao prosto taj period na fakultetima. Znači, to su, čini mi se, su to zaista stvari od velike vrednosti. Zato su autobiografije dobre, ono što si rekao. Autobiografija, da ne. Biografija je za to dobra. Autobiografija, to kad ti pišeš o sebi, molim te. Znaš, to... Ne, pišeš i o drugima, kako je Mih izimao knjigu da, autobiografije može, o drugima. Da, to može da bude prozor u to da bolje razumim tebe, ali šta iz toga sve izađe i kako ljudi to prihvataju, skuplja dara nego mera. Znaš. To i to si pravo. Ali, ovaj, ali druga stvar koja me zanima u vesti me ono što ja stalno pominjam, stilsko-tipološke odrednice žanra, ali jesu važne. Jer žanr to čini. Ali kad govorimo o žanrovskoj muzici, i žanrovi se pomeraju na skali. Znaš, time se suočavaš sigurno ozbiljno. Naravno. I postavlja se pitanje gde se pravi jasna granica. Znaš, koji su to bendovi oko kojih sediš i lomiš glavu? Je li ovo taj bend ili nije taj bend? Sa digitalnim tehnologijama dve stvari su izgubljene u kulturi. Vreme i trud. Mi smo ranije da bismo slušali neku muziku, da bismo razumeli neku muziku ili šta god da smo želeli da bavimo, morali smo da uložimo dve stvari. Vreme i trud. Morao sam da ustanem, da se obujem, obučem, izađem iz kuće, odem u prodavnicu music store, ali to muzičku radnju, da li će to budu kasete, ploče ili nešto, pa preslušavaš, pa gledaš da će da kupiš, pa da čitaš magazine, pa da čekaš ono sredom u 9 radijsku emisiju, pa da čuješ, pa da izađeš na mesto gde će da se okupljaju ti ljudi, to je neko zborno mesto, pa da razmenjujete, bla, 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 bla. Ali time nužno zbog trošenja vremena i truda upadaš u okvir jedan, tako je, žanrovski. Fokusiraš se. Tako je, fokusiraš se i ostale stvari atrofiraju manje više. Mali je bio broj ljudi koji su bili jako široki u shvatanju i razumevanju i doživljavanju muzike, posebno u to vreme. Ali sa digitalnim, to se sve raspalo. Sada je klik, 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 klik i sve živo utiče na tebe. I muzika koja izlazi danas je toliko, žanrovi su počeli da se gube, da se stapaju jedan u drugi. Da, se sve teže raspoznaje šta je šta i da li je uopšte nešto. I vrlo često kada pitaš bend, oni će ti reći, ma kakav crni punk, kakav crni, nema mi veze bre s time, znaš. Kako tu, šta je, kako se tu snalaziš? Ja ne snalazim se uopšte. Znaš, ja sam prestao naravno da idem na exit, pošto ništa ne znam šta nastupa na exitu. Pa ne, ozbiljno se ne foliramo. I, i zaista, dakle, mešanja žarova u početku su me zbunjivalo, onda sam prestao se opterećujem time. Onda sam bio u pozonu, ja to slušam kao jedinstven organizam. Mm-hmm. I da ne ulazim sad da li je kompatibilno to što je ovaj moment u ovom delu je ušao u rege, a ovde je malo prešao u tehno, na primer, izmišljam, mm-hmm. nego kao ajmo da vidimo to kao pesmu kao takvu. Da. I prosto, znaš, zato što mislim da se i tu ide predumišljaj. Mm. Da se, znaš, da smislimo kako ćemo da napravimo da bi bilo, a ne... Na nego, koga misliš, na bend ili na autora? I na bend i na autora. Znaš, ono, kad ti objašnjava, to je meni odavno rekao Kornelije Kovač, da je prestao da radi kao po narudžbi, jer kaže, dođu mi i kažu mi, vidi, treba mi pesma da bude kao. Ono tu kad mi kaže kao, ja kažem, nisam vam ja adresa za to. Dakle, puno puta se razmišlja o tome koje se publici obraćaš, gde ćeš, kojom brzinom ćeš da dođeš do klikova i tako dalje, koju zamku da napraviš potencijalnu slušalcu. Da, da, da. I onda se, prosto se ne upuštam da razmišljam o tome, onda nemam spontanost u slušanju. Da, dobro, to je ono kada posmetaš muziku kao poslovni model. Da. Dakle, ja sad tražim šta je mainstream, i šta će se proda i pravim to. Ako se sutra prodaje ovo, pravim ovo. Ako se prodaje ono, pravim ono.
Znači, ako se prodaju cipele, pravim cipele. Znači, nije važno. Znači, to su ovi poslovni aspekti, jel te? Ali mislim da su i oni nužni za negde ono zdravo tržište i za novac koji se tu sliva, da, ali da ono što je kulturološko raslojavanje, jel te, po horizontali, ova popularna, znaš, kao pop je šta je najprodavanije, to je ono vertikala, ali ona ima i druge elemente, jer ovaj mora da, to je neko ko mora da osluškuje ipak šta je popularno, a to što je popularno, popularno je iz nekog razloga. Naravno. Tako da ta vertikala ima svoju vrednost i svoje mesto, ali me zanima u ovom konkretnom slučaju u horizontali. Znači, ti kad pogledaš šta bi ti bila dva opozita, recimo u enciklopediji, koji ne znaš ono kada bi stavio jedan pored drugog, ovaj, kako bi ljudi reagovali. Daj mi neki primjer. Pa ne znam, znači, kao s jedne strane imaš nešto što bismo nazvali klasičnom rock pesmu, na primjer, uzmaš, ne znam, šta bismo mogli da nazovemo klasičnim rokom kod nas, na primjer, klasičnim rock hitom. Misliš od novih imena? Uopšte govorimo, tu pred svega vratno govorimo o 70-im i 80-im. Pa, Jugrupa, Jugrupa, na primjer, i šta bi nazvao postmodernim, nešto što ti u posljednjih 3-4-5 godina ušlo na radar. Artan Lili. Dobar, ja kod Artan njih vidim slepivanje različitih žarova. Dobro, oni jesu, oni su jako dobri. Ali šta bi ti bilo, znaš, ili imaš nešto što ti od Artan Lili je još dalje? Ja mogu da preskočim ovo pitanje. Može. Može, nema problema. Znači, onda zanimljivo mi je to kako bi zvučalo zapravo kada bi komparativno, kada bi napravio kompilaciju suprotnosti i stavio ih zajedno, koliko bi to šizofreno zvučalo. I onda što ti zapravo oslikava koliko se ono što razumemo pod odrednicom žanra menja i koliko je to širok jedan spektar ono, zvuka i stavova, i ideja i koliko je to jedan šarenolik svet, a možda ga samo, a nazivamo ga jednom reči, rock and roll. Pa zato što se, mi se svi bolje snalazimo u okviru žanra. Da. Mislim, u okviru definicije. Da. I to je onda isto kao kad u intervjuima se traži od muzičara da žanrovski odrede svoje, pa kad oni kažu ja ne volim da se svrstavam u fioke. Da. Ali je lakše. Znaš, to je kao da dobiješ na neki način ličnu kartu tog benda. Ali naravno da je veoma teško i koliko puta smo i napravili grešku kad smo nešto žanrovski svrstavali. Uf, onoliko puta. A to je naša potreba da kreiramo smisao od nečega što ne razumemo. Pa da. Da, to. Pero, hvala ti. Nema na džem. Hvala ti puno. You Rock Enciklopedija, peto dopunjeno izdanje, je trebalo da izađe sada nešto. Sad govorimo o vremenu kao kad se ovo pušta, znaš. Znači, kraj avgusta, početak septembra, jel znaš datum? Tačan? Pa ne znam još uvek, pošto knjiga je u procesu proizvodnje, dakle, tu je pred štampom. I toplo se nadam da će, dakle, da će je biti u septembru. U svakom slučaju, onog trenutka kada bude bila puštena, mi ćemo stavimo na ovu epizodu link, lepo da ljudi mogu kupe online, jedan klik i da kupe i poruče sebi knjigu i da je stave na policu i da im služi svrsi. Hvala. Hvala tebi na vremenu i na trudu što si došao. I tu smo, družimo se i viđamo se okolo. Hvala ti. Stigli smo do kraja. Ćao. Hmm.